današnje vrijeme ta rodbina je oslobođena toga. Mi radimo taj deo posla. Ovo su moje kolege Mitar i Ljube, koji inače su... Svaka čast. Ovo još nismo doživjeli u podcastu. Ja sam uvijek tero kontru u gostiteljstvu. Od samog izgleda konobara, od samog posluživanja i ostalo, oni su nas učili svemu tome. Ja nisam bio u tom poslu, ali učio sam, godinama sam učio od njih i nadam se da sam postigao nešto. Sedam ušao u sobu gdje su mladenci, jedno sedelo na podu, drugo je pisalo i drugo je otvaralo koverte. Zašto su zlatiborske svadbe najbolje? Pokazat će nam gost koji za sebe ima više od 4000 veselja. Nebojša Glišović sa svojim ugostiteljskim timom Zlatiborci gradi svoj brend u ovom poslu već 22 godine. Podržite naš rad tako što ćete zapratiti naš YouTube kanal i naše društvene mreže. Hvala i našim sponzorima, to su Tehnički centar Meridian, Kraljeva voda Zlatibor, Kulturni centar Zlatibor i Telix iz Užica. A sada ide priča Nebojše Glišovića. Ovo je Zlatiborski podcast. Nebojša, hvala ti što si odvojio vrijeme da dođeš u Zlatiborski podcast. Evo, sad je počeo post, pa jel sad imate malo više vremena, jel ima manje veselja u ovom nekom periodu? Pa, i sada ima dosta veselja. Subotom i nedjeljom dosta ljudi prave prve rođendane, 18. rođendane, tako da nikad nema slobodnog vremena. Reci mi, ti si... Osim što se baviš ovim delom ugostiteljskog posla u ovoj privatnoj priči, ti si zaposleni u Čigoti, pa to bih te pitao kako je sad u Čigoti što se tiče poslije ovog požara i to, jel se oporavio taj legendarni objekat na Zlatiboru? Mi se polako oporavljamo uz pomoć opštine naše, opština nas je pomogla dosta, pokrila je objekat da dalje ne propada, a dalje je pitanje na Republici šta će uraditi. Jasno, da objekat ponovo radi da. U punom kapacitetu. Kako je počela priča sa ekipom Zlatiborci, ili se tako zvani što zovete da, dalje? Da, Zlatiborci. Ekipa Zlatiborci koja radi proslave veselja, najviše svadbe, kako je to sve krenulo, s obzirom da ste sada jedna prepoznatljiva ekipa u ovom, da kažemo, event industriji ovog kraja, kako je to sve krenulo? Pa mi smo krenuli neka 2002. godine, otprilike, tada je bila stara ekipa koja se zvala Šestorica mladih, ja nisam bio u toj ekipi, kasnije sam se priključio posle nekih možda mjesec dana, to su sve stari ugostitelji koji su bili. Da, moralo je biti Sedmorica mladih da jeste. To bude kao prava. Posle mjesec dana sam se ja priključio toj ekipi, radio sam, tu su bili stari ugostitelji, moj brat inače Zoran koji je mene u sve ovo uveo. Vlasto, bilo je dosta tu starih kolega koji su inače radili u Hotel Palisadu i koji su sve to preneli sa Zlatibora u svadbe. Ko je stariji, ti ili Zora? Zoran je stariji, 4 godine i ja sam od njega sve naučio. Ovo što radim, to sam od njega naučio. Pomenuo si sad Hotel Palisad na Zlatiboru. Možda na početku da kažemo koliko je bio Hotel Palisad bitan za razvoj gostiteljstva i za školovanje ljudi u tom smislu, u tom zanatu? Mnogo. Mi smo sve učili, radili smo gore neke svečane večere, radili smo svadbe, radili smo sve, mi smo sve učili od njih. Sve smo gledali da prenesemo u sale. Nekad je te svadbe su bile, sjećate se kako su bile, nije se vodilo računa ni o serviranju, ni o posluživanju, ni o čemu. Onda, posle jednog određenog vremena, ja sam, kad sam radio gore, počeo sam da primenjujem sve to nešto, da primenjujem u salama. I mislim da smo dostigli neki nivo u salama da bude slično hotelima. Hotel Palisad nekako, šta je bilo neko odlika te škole ugostiteljstva? Meni je žao, eto, postoje neki legendarni konobar i pokojni Čan, eto, više nije živ, to je meni bila ideja. Ja sam učio dosta i od njega, znači to je... Da uvedemo, eto, nažalost je preminuo. Kaka neka bila odlika tih konobara u Palisadu? Pa, kod njih se znalo sve šta se radi. Znači, od samog izgleda konobara, od samog posluživanja i ostalo, oni su nas učili svemu tome. Ja nisam bio u tom poslu, ali učio sam, godinama sam učio od njih i nadam se da sam postigao nešto koliko toliko da se približim njima. Pomenuo si sad da se dosta su se vremena promenila.
I to što ti kažeš, dosta sada drugačije ta veselja i svadbe i rođendani izgledaju, pa čak nekih veselja i nema. Nekada su bili ispraćaj i to mjesto je negde su zauzeli 18. rođendani. Malo da se setimo tog nekog vremena kad su ta veselja uglavnom radile komšije, se pomagale, su bili posloga i tako dalje. Kako se stvorila ta potreba da postoji neka profesionalna ekipa koja će to da radi? Pa, dosta tih ljudi koji rade dva posla dnevno. Ne može više da bude dosta slobodnih dana. Ljudi su počeli da rade na dva ili tri mjesta i onda stvorila se potreba da neko radi taj, profesionalce da rade i da odrade taj svoj posao za koji su plaćeni u današnje vreme. I mislim da je bilo i to lepo što je nekad bilo, a i sad je ok. Da, kad se mobilo. Prosto i možda su ljudi želeli da nekako to i konfornije i nekako i lepše da izgleda i možda neko, i da ti ljudi koji su bili u toj posluzi, da i oni uživaju. Da oslobode svoju rodbinu. Jasne, rodbina je radila, najviše tih najbližnjih je radilo, nisu mogli da se provesele. Tako da u današnje vreme ta rodbina je oslobođena toga, mi radimo taj deo posla i eto, to je to. Promijenilo se nekako i sama, da kažemo, infrastruktura tih objekata. Te sale su nekada malo drugčije izgledale što se tiče i samog uređenja. Sala Mladost je bila jedna fabrička sala, ali tako, možda približiti kako je Mladost nekada izgledala? Pa kad smo došli prvi put, ta sala Mladost izgledala sa klupama, sa dugačkim stolovima, kuhinja je bila na polju gde smo nosili čak ranije od napolje do na sprat, onda pečenje se seklo na polju isto također. Mnogo je drugačije bilo nego sad imamo. Kako je bilo u nekim HACCP kontrolama? Nikako nije. To je bilo mnogo drugačije. Sad smo dostigli neki nivo gde možemo da ponudimo ljudima dosta novih stvari, dosta drugačije nego što je nekad bilo. Kako je došlo do te, da kažemo, ideje da napravite svoju ekipu? Pomenuo si da ste bili tu sa Vlasom Reganom i to. Kako je došlo do ideje da se ti, brat, odvojite, da počnete da kažemo radite sami? Pa tu nismo se slagali u nekim stvarima. Ta ekipa, odvojili smo, oni su ljudi odvojili na svoju stranu, mi smo odvojili na našu stranu, svako je pokušavao da ima što više veselja, znači tim nekim radom pravili smo što više veselja, znači kako smo radili, tako smo i došli. Moj Zoran se isključio malo iz toga, ja sam ostao da radim to i mislim da smo, išli smo, radili smo po Arilju, po Užicu, po dosta sala, Užicu smo držali turist, Arilje, Bajna Bašta, Priboj, Nova Varoš, znači sva ova naša okolna mesta smo ovdje jedno vrijeme radili. Dok nismo ušli u zadnje godinu dve dana, znači u ovu salu u kojoj sad radimo, imamo i još jednu gore na Zlatiboru, malu salu za 200 ljudi i ova sala za 650 ljudi. Reci mi još iz tog početnog perioda, ali se sjećaš možda nekih prvih veselja, prvih nekih proslava, šta je bilo, šta ste radili? Pa sjećam se prvih veselja. Mnogo je to bilo drugačije, vremeno se to iskristalisalo, svašta je postojalo tu su bili stari konobari, u današnje vreme dosta ubacujemo mlađe, znači imamo i starije i mlađe, pravimo kombinaciju, jer nikad ne može da bude to da valja bez i mlađih i starijih. Kako izgledalo možda neko pogađanje poslova tada na početku, kad ljudi možda nisu znali da postoji ta usluga i to? Pa tada smo išli kod ljudi kući. Znači, sedeli smo kući kod njih, dogovarali veselja. U današnje vreme to sve radimo u sali, drugačije, porudžbina robe, porudžbina svega. Nekad su gazde sve donosile same, mi smo to samo servirali i ostalo. A ja mislim da vi da je red da vidimo kako smo to u današnje vreme došli da serviramo i kako to izgleda. Jel imaš možda neke slike ili nešto? Pa da, imamo dosta slika, ali ja predlažem da to bude uživo. Aha, čega, nisam skontao. Ja predlažem da to bude uživo. Ovo su moje kolege Mitar i Ljube, koji inače su... Svaka čas. Ovo još nismo doživjeli u podcastu. Hvala. A čekaj, jesi ti šef ili si... Jel si vođa ekipe, jesi kapitan, kako ide? Ja sam inače radio sa njima dosta vremena i sada, kad god treba, pomognem. Tu sam, dogovaram veselja. Aha.
Znaš šta, mi inače ne pijemo, ni koce, ni ja, a ja i postim danas, ali možda... Mi smo uveli nešto novo na daskama, na vidimo nova da. Serviranja. Možda popijem, ne moram baš da se omrsim sa hranom, ali mogu što bi rekli, mogu da pogledam. Jel pije neko od konobara? Od konobara rijetko ko pije, evo njih dvojica ne piju, ja ne pijem, možemo po jednu čašicu da popijem, ali to je sve. A i oni će naravno sad sa nama. Ljube, si ti najstariji u ekipi ili? Nije, Srećko je najstariji. Imamo i starijih ljudi koji... Je li Ljube od početka? Ko je od početka u ekipi? Je li ima neko da je... A od početka je Peđa. Od početka je Peđa Sokić u ovoj sadašnjoj ekipi. A oni su svi kasnije počeli. Ljudi, poslušite se i vi, Grota je da... Izvolite, kod se. Hvala vam. Je li imate nekih pitanja možda za Nebojšu, nešto što ga... Koja neka anegdota koju bi trebao da ispriča, neki dobar doživljaj, Ljube? Bilo je dosta anegdota. I dobrih i svakog. Da ga podsjetiš ako on možda... Da, Hvala. Hvala ljudi, hvala. Stvarno lepo iznenađenje. Ovo stvarno nismo još imali. Ovo je naš deo posla, tako da... Ja sam prvi počeo na tim daskama pre 10 godina da serviramo. Ljudi su to lepo prihvatili. Kuvari su, malo im je bilo teže, ali godinama smo to lepo napravili i onda su ljudi tražili čak da ove daske nosimo u Arilje, u Novu Varoš, u Priboj. I to praktikujete inače stalno? Znači, što se tiče servisa, ali to uvek ide sa vama? Praktikujemo. Evo sad smo sali te neke nove daske, uveli nešto novo, svaki put nešto novo uvodimo. Ja sam, ti se dobro sjećaš, konobari su nekad svi bili u belim košuljama, ja sam namjerno to promenio da to bude u crvenim i u ljubičastim. Onda kad su svi to prihvatili crvene i ljubičaste, ja sam se opet vratio. Ja sam uvijek terao kontru u ugostiteljstvu. Da. Voleo sam nešto novo. Just. Uvijek volim novo, znači nešto napravim. Što se tiče ovog alkohola, malo prije što smo pričali, nekad su konobari pili dosta, sad toga ne postoji. Verujte da ste svi zastili hrane i pića i verujte da nemamo alkoholiča, nemamo nikoga, to je u neko vreme. Je bilo neke potrebe da se disciplinuje neko? Pa imali smo, takvi smo imali gde je bilo porazgovarati jednom, dva puta sa njim, ne prihvati, ne radi više i to je tako. A reci mi, koliko imaš ljudi, koliko ljudi u ekipi stalno je? Pa nas je imalo oko 30-40, to je konobari, kuvari, mesari, šankeri. Da. Eto. Koji je tu odnos ljudi, koliko ima konobara, koliko pa su... otprilike ide od 40 do 50 ljudi po jednom konobaru, otprilike oko 100 ljudi po jednom kuvaru, u stvari do 100 mora da ide dvoje, a preko 100 sve ide po jedno. Jasno. Ti ljudi koji seku pečenje idu jedan, dvojica, zavis koliko, šanker isto, u stvari toči od pića. Sad smo nešto novo otvorili igraonicu u toj sali dole, znači potrebe non stop, nešto novo mora se otvara. Evo, dakle dobijaš te ideje što kažeš da imaš da bude nešto novo, gde je nekako, pratiš neka druga veselja, druge neke ugostiteljske trendove ili kako, pošto rekao da ide u stvari kontra trendova nekih. Da vam kažem, ja sam dosta tih svadbi koje smo odradili u Hotel Palisadu, prvo voće koje smo uveli, mi smo ga uveli u salu, prvo sečenje torti, mi smo uveli u sale, prvi švedski sto koji je bio za torte, nekad su se torte stavljale na sto jedne do druge, mi kad smo uveli to u Sušci dok smo radili, mnogi se bunili protiv toga, to je sad postalo normalno, sasvim normalno. Ja sam pokušavao i švedske stolove, radim i švedske stolove, uveo sam nešto novo, uveo sam diševe gde je stavljamo neke karađorđeve, roštilj, rolovane teletine i ostalo i to ceo dan na stolu je toplo. Znači nešto novo uvodim, sve što niko nije drugi uveo.
A sve mi je inspiracija, da vam pošteno kažem, inspiracija su mi tih hteli gde je, gde sam sve to gledao. I od toga sam napravio nešto. Ja smo i Ljube, na primjer ovu brezu, otišli kod mene narodine sekli, jednu brezu uzeli sa motorkom i to isekli. Nas dvojica smo po zimi. U tvom. Jeste. Po zimi, zima je bila nas dvojica, kako ćemo napravimo kad je bio na Zlatiboru festival folklora, bilo 1300 ljudi, sećate se dobro. U dvorani. Jeste, u dvorani napravili smo znači ove daske, na tim daskama smo služili, ljudi su bili prezadovoljni. Nešto smo htjeli novo da napravimo. Sa onim tortama nas, 40 konobara kad izađe sa alkoholom, sa tortama, sa... I mislim da smo tada napravili neki brend ovog Zlatibora što se tiče tih veselja. Ta veselja su kasnije otišla dole u drugu salu, nisu više prijavljena u hali, ali... Da, mislim... to su bile posebne proslave kao tipa neki seminari, neki skupovi, to što si rekao ti, skup veterana folklora, što je već bilo. Tada je nastala ta priča oko one opreme, da tako kažemo, za samu dvoranu. Da. Kako je došlo do kupovine onih stvari, onoga što, da izgleda, sportska dvorana izgleda koliko velika šatra? Ovako, sportska dvorana je prvo, pravila su četiri, ja mislim, hotela su pravila, jedan seminar kad je bio, tu je bilo pomješano, Čigota, Palisad, Mona, i mislim da je još neko bio od hotela. I oni su napravili jedan seminar gde su ipak bili svi oni umešani i to nije moglo da prođe onako kako su oni hteli. Tomić je bio tada direktor gore i mi smo došli posle toga, odradili smo mi nešto, te veterane prvi put, ja mislim, je bilo oko 900 i oni su bili prezadovoljni. Jer ipak u tom slučaju se pitao jedan čovjek, a u ovim svim se pitalo njih pet. I onda je mnogo drugačije kad se pita pet, a kad se pita jedan. Da, jasno. I... Što kaže, kod tebe je bila svadba isto u toj hali, ti znaš da, kako je to. Dolazimo do teme moje svadbe kao u nekoliko prethodnih podcasta. Pa da, ja sam zapravo bio na toj jednoj proslavi i mi, kad je došla situacija da se ženim, nismo mogli da nađemo odgovarajući prostor. Prosto sala kod Pjevića još uvijek nije bila gotova. Da. Event centar Pjević. A nije nam odgovarala mladost zbog broja ljudi. Da. Onda smo negde došli do tog rješenja sportske dvorane. E sad reci mi kako je bilo raditi moju svadbu, koliko je bilo ljudi, pošto smo imali neke različite, ja ne znam nija sad tačno, za koliko je bilo postavljeno? Pa ja mislim za 900 ljudi mislim da smo postavili tada, je li tako bilo? Oko 900, je li tako? Pa ne. Niki to ne zna. Evo, oko 800-900 ljudi. To je bila prva svadba gde smo mi iz mladosti preneli sve u tu salu. Znači, dobro se sjećaš, sedeli smo u laguni zajedno, tvoj otac, ja, tvoj stara, znači svi smo sedeli, dogovarali to veselje. Bilo je to naporno, ali hteli smo odradimo. Ja se dobro sjećam tog doručka u Krivoj Reci, gde je kod tvojih tazbine bilo je najavljeno 150 ljudi, inače je došlo 250, pa smo tu morali da kalkulišemo da li ćemo postaviti na 4, na 6, na 8, bilo je baš dosta ljudi. Pa možda je bilo tu, da ne bude da sam ih ja doveo kao mnogo, možda su bili došli tu, ovi domaći. Pa da, bilo je dosta, bilo je dosta i lepo. Kako se često to dešava, da te miskalkulacije se desi? Pa dešava se da ljudi najavi 700, ljudi dođe 300. Dešavalo se, imali smo, da nam je došlo 150 više osoba, gde smo morali da unosimo stolove, stolice i ostalo i da kalkulišemo. Nije nikakav problem bio, to je bila kod Batice svadba, dobro znaš ko je. Aha, da. Negde oko 5 sati zvali su me na ulaz samo da dođem, kaže imamo još 150 ljudi, a mi smo bili postavili inače za 500 ljudi. Šta ćemo da radimo? Njegov otac me je zvao nešto, ajde da vidimo šta da radimo. Ja kažem, ne bojte se ništa, polako, sve ćemo rešimo. Uneli smo zajedno sa ženama koje su iz kuhinje izašle, žene koje čiste, svi smo unosili stolove, stolice postavljali, malo smo kalkulisali, nismo na 4 osobe stavili, nego smo malo gurnuli na 5 osoba, na 6, razumete? Svega smo imali i došlo je pitanje, svi su seli, sve je bilo okej. Njegov otac pita mene šta da radimo za gulaš. Sve ćemo lako, ali šta da radimo za gulaš? Ja kažem, ništa, opusti se.
sve ću ja to reći. Tada je bio slikar Nikić, naš ovde. Ja sam zovno Nikića i rekao, Nikiću, kad ja krenem sa gulašom, ti najavi slikanje. Nikić je najavio slikanje, ja sam krenuo sa gulašom, dosta ljudi je ustalo, prošli smo, sve je prošlo kako valja, eto. Negde možda to je bilo manje kutlača. To je snalažljivost bila, ništa drugo. Znači, kad radite taj posao toliko godina, možete snađete. Znači, nije... Kod mene na svadbi bila jedna bizarna situacija, da je jedan od tvojih, mislim da je baš bio Sokić, dolazi meni. Zapravo ja sam na mojoj svadbi napravio jednu veliku grešku što sam bio trezan sve vreme. I onda sam ono bio uključen, da sam se ja isto otkačio, možda bi meni bilo lakše. I kaže, nema vinjaka. Kako, rekao, gdje nestade vinjaka u 10 sati ujutru, znaš, šta se dešava, nema, da li nisu doterali, zovi ove dobavljače iz Arilja pića, nema, šta je bilo. Uglavnom ništa, nabavimo taj mi vinjak nešto sa strane, da bi se ispostavilo da su moj Čale i Radosav kad su istovarali negde, zatvorili taj vinjak koji je dopremljen. Sad ću ti kažem kako je bilo. Bilo je da su oni poručivali to piće iz Arilja negde, ostavili su kod tvog tasta 3 kartona, kod tvog oca 4, a nama doneli na 900 ljudi 2. Pogrešili. Da. Desilo se da su pogrešili ljudi. Pa da, ljudi. Mi je nesporazum. Nesporazum i to je bio nesporazum, ali sve se to reši brzo. A najjača stvar što su to vrijeme su prestali ovi okrugli, a mi smo odnekle nabavili taj okrugli, to naknadno kad smo nabavljali taj dan. I sad ne znamo kome da vratimo taj okrugli, jer nikoga kao nema na stanju, znaš, u okrugloj flaši. Pa dobro, sve su se rešilo, bila zanimljiva stvar. Dešava se i u salama da ljudi krenu da piju jedno piće. Mi imamo lepu saradnju sa diskontom Tu Dren, koji nam u svakom momentu dođu pa nam ubace. Ako imamo nešto nestane, možemo u svakom momentu možemo da doteramo nešto. Je li bilo nekih situacija još, tako kažemo, da zapne, možda da zapne pečenje? Ono, čini mi se da toga nekako uvek se najbolje iskakuliše za pečenje. Sve ostalo može kao tamo. Pa ne može ništa da zapne. Kad tolike godine radite, ne može ništa da zapne. Nekad su ljudi dogonili svoju hranu, sami su doteravali, mi smo sekli. U današnje vreme dosta ljudi se odluči da i mi nabavimo tu hranu i piće, napišemo im spisak, mi poručimo kao oni da bi poručili. Mi ne radimo, kod nas se ne radi od osobe, na primjer, kao što rade druge sale. Mi dozvoljamo ljudima da doteraju svoje pečenje, da doteraju svoje suhomesno, neke stvari još dozvoljavamo ljudima da doteraju. I uvek, u svakom momentu, ti dobavljači možda doteraju za 10 minuta sve to što nam treba. Znači, tako da ne može ništa nestane. Kako se pravi ta neka kalkulacija? To ide ono isto po nekom oprobanom sistemu? Pa postoje sve gramaže, sve gramaže postoje, koliko treba. Kod nas dosta hrane se i vrati, pa se sutradan prave te neke popravke. Da, da, jasno. Pola hrane, skoro pola ovoga ovala vam ostane i čuvene popravke sutradan. Je, šta su te popravke? Dobija sam ljudima, pošto pitaju mene šta je popravka, čemu ona zapravo služi? Ona najviše služi da se sutra pojede ta hrana koja je inače ostala. Ona najviše zato služi da se ljudi malo više opuste. Ljudi ostanu do nekog doba, do kasno u noć na tim popravkama, inače sala radi do 10 sati. Kod nas sala radi do 10 sati, postoji mogućnost nastavka. Mi imamo posla posle toga, posle tih 10 sati za sutrašnje veselje, mi, verujte, znači ostanemo do 3-4 sata da namestimo za sutra salu. Svi ti ljudi koji rade kod mene dole, rade još negde. Oni ljudi rade prvu smenu, posle prve smene dođu i rade, a inače u noć namestimo salu. Uvek prethodno dana nameštamo salu. Ili prethodne noći. Ja, i kad smo već kod tih trajanja veselja, mene često ljudi pitaju kako je moguće da ste gore u Zlatiboru, mislim, ne mogu kažem u Zlatiborskom kraju, kažem Užice i Zlatibor i Čajetina, uspjeli da ta veselja ograničite. Mogu ja samo da prekinem kod seta. Zahvaljujući njemu, mi smo veli Fire on to 10 u sali. On je nekih mjesec dana, tada se pogodilo, to je možda pre koliko, 2-3 godine. Pa ima malo više, i pre korone, ali je bio oktobar mjesec. Jeste. On je u oktobru mjesecu svirao od mogućih, na primjer, 20 veselja, on je svirao 15. Znači, nije vadio svoje instrumenta iz naše... Tačan broj, 12 veselja smo svirali, to je bio oktobar, ne znam, pre možda 5-6-7 godina,
Sad Viki razmišlja kak je... Jesi se ti kad si dogovarao rekao imamo i muzičara? Ne, bila je jedna simpatična situacija, a mnogi to ljudi znaju koji mene inače zovu i ranije sve zbog Vendoma i zbog svirke u Vendomu, gde ja svakako sviram, svirao svadbu, danas se nekako uvek stignem gore da sviram. Pre korone je bilo gore, ono početak svirke je bio oko pola 11-11 i onda je tehnički bilo izvodljivo da mi sviramo do 10 kod njih u sali i da bi mi stigli gore da sviramo i to je tako naviklo, ljudi su navikli na to, kogod me zove kaže jel ono bi do 10, do 10 i desila se još jedna situacija, posle nekog vremena nedelja, mi ne žurimo i vidiš ljudi, aha, kod se svira njegove kupa, znači do 10 je večeras. U pola 10 već kreću. Jel tako bilo? Zahvaljujući njemu ta sala je počela da, do 10 sati, sali, fajno, kao što sve u Užicu, znači sale rade do 10 sati, tako i naša sala. Znači rade. Ti si, da ne kažemo zaslužan, nego kriv. Ja moram, evo pitanje za... Zavisi od perspektive. Kao. Evo jedno pitanje za oba dvojicu. Stalno tu ljudi neki stariji negoduju to, znaš, i onda oni misle da je sad meni tu nešto zapelo, nije mi zapelo naravno, ali smatra da je možda loši on domaćin, znaš, ako mu je kraće veselje. I onda na neku silu teraju da se nešto produžava. Ovde narod navikao da bude do 10, jer sutra idu svojim obavezama. Znači, on je u 10 otišao kući, kome nije dovoljno, ima noćnih klubova koliko hoćeš. Tako da, zbog toga kod nas može i četvrtkom svadba i utorkom. Naravno, deca sad dosta prave 18. rođendan petkom, zato što idu... Petkom idu na Zlatibor da izađu. Mi smo napravili taj neki koncept zato što je Zlatibor petkom uvek izlazak. Petkom se prave 18. rođendan, dosta ljudi prave petkom 18. rođendan. Deca sutra ne idu u školu, znači subota ne idu u školu. I sad je napravio. Mi smo ove sedmice imali 5 veselja. Znači, verujte da uopšte se više ne gleda da li je to ponedljak, utorak, ajde malo manje sredu, uzimaju četvrtak, petak, subota, nedelja, znači... Da. Koji vam je neki najduži niz dana ono bio što ste sastavili da radite? Pa, sastavljali smo po 15-20 dana. Ali nama se sastavi dosta zato što prethodni dan imamo pripremu. Mi dođemo u 3 sata, ostanemo uveče do 8-9 sati, znači i taj dan da računamo. A onda smo... otprilike prošle godine, ovih godina, mi imamo neki niz od 120 veselja godišnje u toj sali, neki 50 gore. Otprilike, svaki drugi dan je radni. Ovde kad je Skorko bio Čauš, on nam je rekao da je odradio 1360 svadbi. Jel imaš ti negde podatak koliko si odradio veselja? Mnogo, mnogo. U proseku 22 godine to je bilo nekih, ajde kažemo, 150 veselja. Pa vratimo nazad, to je nekih 4000 možda, čak i više. Znači, veselja. Skorko mora još da radi. Da, mora, ne može još u penziju. Nema penzije, ništa. Miki, znaš da sam pre neki dan bio dole kod Neša, nešto smo, nisu imali veselje i on mene zove kao dođi kod nas u salu, nešto smo ko rasvet radili, i isproveo me kroz operacione sale, vidi, ja nisam imao pojma koliko je zapravo kuhinja. Kolika je sala, tolika je kuhinja. Ja sam mislio da je to samo onaj šank i možda tu nešto. Onda ono posebno one prostorije. Ja te molim sad da samo napraviš koje su to prostorije koje su potrebne jednoj svadbenoj salonu, da ga tako nazovem, da bi se sva ta hrana pripremila i da se pritom ta hrana ne osjeća u sali. Da. U šanku imamo znači jednu komoru i šank, znači onaj deo onda koji ste vidjeli. Koliko tu ljudi radi? Pa tu radi, ajde kažemo, dve šankerice, ako su na primjer hokteli još jedna. Pošto mi radimo dosta u zadnje vrijeme i koktele, deca traže koktele, moja supruga i ova još jedna devojka rade koktele, to je u šanku onda koje se vidi od muzike. Tamo postoji prostorija za serviranje koja je ogromna, tu se peče roštilj, karađorđeve, kuva se čorba, imamo jednu prostoriju gde nam je komora za hranu, imamo prostoriju za mesara gde mesari seku, imamo drugu prostoriju gde se kuva gulaš, čorbe i ostalo, imamo povrtaru, imamo prostoriju za pranje sudova, toalet poseban za radnike i imamo znači tamo mladenačku sobu, u onom sve nizu imamo mladenačku sobu i mladenački WC.
Eto, i još jedno ću ponoviti, igraonicu ću ponoviti, sad konačno ima igraonica kad dođeš sa decom. Da. To je super stvar, znaš, ono, možeš da se napiješ. Da. I zaboraviš djecu. Pa dobro, možda budeš i strejit, ali ono, čisto ti neko djecu zabavi. Pa od pola šest do pola devet smo veli tu igraonicu, otprilike deca ručak negde počinje oko pet, dok deca se posluže predjelom, oni inače samo to jedu, oko pola šest roditelji odvedu decu i do pola devet je sasvim normalno. Reci mi sad, taj logistički deo si malo opisao, a reci mi koliko je bitna saradnja sa svim ostalim ljudima koji su uključeni u taj sadbeni proces. Spomenuo si tu situaciju kad ste sa Nikićem to rešili oko gulaša i sad si... Mnogo je, mnogo je bitno. Imaš i čavuša, imaš i mnogo je bitno. Sa kim najviše komuniciraš ti tokom sadbe? Ili da kažemo veselje, ajde pa, sad svadba, onako ja pošto ima više sadbe. Ja sa svima i sa muzičarima, znači uvek udan kad dođu muzičari, tu se dogovorimo kad je fajront, šta ćemo, ljudi se posluže, sve što treba tu smo zajedno se dogovorimo, kad izlaze mladenci, kad... kreće prvi ples, kad ulaze trubači, kad... Znači sve smo tu uključeni, svi zajedno. Slikari, muzičari, ja, moji konobari, kuvari, ti ljudi koji se davaju, domaćini. Pa da, imamo pirotehničare. Da. Kako se kako konobari reaguju kad krene kolo da ide, kad je recimo gulaš i čorba? Pa dobro, čorba, to je mit, ali je istina. To je mit, uvek je zašto bilo. Zašto vi muzičari to radite? Pa, slučajnost. Valjda je to neki, znaš šta se tu dešava? Sad svaki ovaj bend ovde, ajde ljudi što gledaju sa strane, naš kraj je poznat po tome da su ovde 99,9 svadbi programski. I tu mladenci kreiraju program zajedno sa bendom nekoliko dana pred svadbu ili mjesec dana pred svadbu. I to je možda i dobro. E sad ima jedna tu stvar. Svaki bend ima svoj neki program, kreće taj neki zabavni blok. I onda recimo ide odobravanje ručka koje smo spomenuli. Da. I onda imamo polako, ljudi se služe, kreće lagana neka narodna muzika, narodna neka šmekarska i stara u ono. I onda dolazi baš taj neki trenutak posle tog predjela, znaš, onda dođe tetka ili ujko i kaže daj kolo, znaš, nekako on osjeća da je to... Malo su meznuli i sad kao mogu. A u tom trenutku kreće ekipa sa čorbama. Da vam kažem, naš kraj ovde je najpribližniji beogradskom tom nekom muzičkom programu. Sad, otprilike da. Novi Sad, da. Beograd. Čim pređete ovamo od Lazarevca do Čačka, to je sasvim druga muzika. Kad krenete od Užica do nas ovde, ajde kažemo do Krsta naše gore, to je isto beogradska muzika, novosadska i ostalo. Ovaj deo je tamo, ovaj deo ovamo je posebno, znači to je Bosna. Čim pređete Vodice, to je Bosna, ovaj deo dole Petrovac na Mlavi, ovo to je, ajde da kažemo, Vlaške, ovaj deo Loznice i Šapca i Valjeva, tamo je otprilike ta Šabanša ulica i ostala, znači ta muzika znači, koja... A jesu i da u Bajnoj Bašti nema neku lokalnu muziku koju slušaju, to su pesme znači, neke nepoznate meni pesme. Da. Imaju baš različite muzike. Mi smo najsličniji Beogradu, zato što dosta Beograđana dolaze na Zlatibor, programska muzika i otprilike Čajetina, Užice, Beograd, Novi Sad, otprilike to slične muzike. A reci mi, koliko često radite na strani? Pa radili smo dosta nekad na strani. Sada nemamo više vremena radimo na strani zato što imamo dosta sala. Mi smo radili vašare od Palića do Leskovca, Petrovaca Mlavi, Leskovac, Palić, Zrenjanin, Beograd, Bela crkva, dosta smo radili tih vašara. Jeste na Šabačkom vašaru bili? Jesmo. Kaka je to priča? Šta ste dešavali? Pa to je ogromna, ogroman vašar. To je festival, da. Miki. To je, dosta ljudi tu ima. Mi smo držali nekih desetak godina, ja i brat smo držali tri restorana u Beogradu na sajmu. Šesto pola, Atol, Pasarelu, znači vodili smo naše konobare odavde, radili smo nekih deseta godina. U smislu, u nekom periodu ili kako? Pa, obično kad su sajmovi automobila, građevine i tehnike. Znači, ta tri najveća sajma, mi smo svaki put išli, vodili smo naše ljude, radili smo, zarađivalo se lepo, ne možemo kažemo. Jasno. I je malo je ovde sezona što s toga tiče, imali ste vremena da uklopite? Imali smo sada dve ekipe ovde, nekad su oni bili, nekad smo mi i onda... Tako da smo mogli da idemo na... Ja, recimo ovo, čekaj, Kosjerić, Arilje, Valjevo, Ivadica, ali to računaš u naš kraj ili ne? Pa računam u naš kraj, to je naš kraj.
to ne računam na stranu. Mi smo dosta, ja smo iz Zora nekad davno. Moj brat imao šatru tu, nas dvojica smo krenuli sa šatrom, sećat se trubača na Zlatiboru, Jablanice, prvih prštijada u Mačkatu kad je bilo, kad je tek krenula prštijade, mi smo držali te šatre. To je baš dvojica, bilo usred zime, bukvalno. Jest, jest. Nas dvojica smo to držali, kad se to proširilo na malo veće, onda su dolazili ljudi sa strane. Tako i u Jablanici isto, kad je bio Vašar, dok je bilo manje, mi smo to držali, kad je već krenulo drugačije, oni su dovodili druge, eto. A vi ste isto se trubači na Zlatiboru, znate kako smo mi držali kod pošte kad su bili. Ja se sjećam toga, nego samo da se vratim, on tu na Jablanicu, na Višeboj. Taj Višeboj, ovaj, ljudi nisu svesni. Kad je bio početak, oni kad su radili šatru, dolazio je Jovan Memedović da snima emisiju o Višeboju. I toliko je to bilo, ja sam bio, ja sam učestvovao tehnički nešto tada. Nisi Ivan Vuko trupce. Pa ne, ne, ali... možeš da zamisliš sad, Miki, jednu tehničku stvar, ti si tu novinar, si znaš, kad smo radili prve godine i sad imaš ona borilišta na više lokacija, na svakoj sam bio postavio razglas za proglašenje pobednika, ono, to je sad misaona imenica, to je nekih, ako da neću da te slažem, ali to je nekih 7-8 kompleta razglasa, i kiša je bila, i vidi, i tu je nekih 2000 ljudi koji su došli to da gledaju, je li tako bilo? Jest, jest. I kad je to malo napravilo se nešto, onda su automatski bili bolji neki sa strane nego mi. Reci mi tada, svirali su Pavlovići u to vreme? Jeste, jeste, svirali su. To je bila muzika koja je bila super za to. A reci mi, ovaj, samo mi još jednu stvar, reci, Sirogojno, Vašar, jeste to radili? Da, uvek, uvek. Petrovdan u Sirogojnu i Gospodjevdan, znači i motel, znači u Sirogojnu. Pa držali smo šatru u ovom našem, da ne računamo, celom našem okrugu ovdje. Ja i Zoran i Čale naš je bio, moj Mićo, inače car i ugostitelj. Moj otac je počeo to sve. Evo, ovaj, uvek se ja, Čale nas je uvek kritikovao, mi smo krenuli ovako da radimo, on je nekad radio isto svadbe. Moj otac je radio svadbe nekada, ali to je bilo drugačije. Šta su neke njegove priče, se sećaš, pa njegove priče, doživljaje? Pa njegove priče su, on je uvek kad dođe na veselja, imao dva momka koja su služila u njegovom redu piće, imao tri žene koje su mu nosile hranu. On je samo stajao pored stola, njegova dužnost je bila da iznese kafu, uopšte ne žestinu i ostalo, njegova dužnost je bila da iznese kafu i da stoji pored stola i da spusta te, sećate se, ovale. Uveče da iznesu tortu i pozdravljaju se sa gazdama i idu kući. To drugi skidaju, to drugi peru, to drugi rade i oni su mnogo više zarađivali nego sad što se zarađuje. A sad od samog početka, od pripremanja hrane, od serviranja, od služenja i ostalo, sad je to mnogo teže nego nekad što je bilo. I moj otac sa nama odradio neka veselja i rekao, ja više neću raditi ovo. U moje vreme je mnogo bolje bilo. On je stari ugostitelj, posle toga je burazir nastavio, ja sam za njim, je. U kojim ste sve, sad pominješ i kad je kiša i to, u kakve ste sve uslovima radili? U mnogo teške. Radili smo jednom u Beloj Reci svadbu gde smo svi otišli, morali da nabavimo čizme, u čizmama smo radili ceo dan gde je bilo blato, gde nismo mogli od kuhinje do, odnosno od šupe gde se serviralo do šatra, nismo mogli da prođemo, stavljali smo neke jakne, kape u čizmama. A koje godine to bilo? Pa to je bilo neke, ajde da kažemo, 2005. 6. 7. otprilike, do 2010. Ok, postojali su svadbeni saloni ovde kod nas. Da. Zašto je ta svadba morala da bude ispod šatora? Ima dosta ljudi koji vole po šatoru. Ima dosta ljudi koji vole po šatoru, evo i sada, ja inače izbjegavam. Ja volim, recimo. Ja izbjegavam, na primjer, izbjegavam dosta te svadbe radim, ali evo sad sam imao, čovjek me je molio za septembar mjesec, neku subotom uradimo sad. Naš je čovjek iz Golova je čovjek, molio me, ja sam rekao ja to više ne radim, ja po šatrom više ne radimo, ne možemo stignemo od ove dve sale. On je rekao ja ću da uzmem bilo koji dan, samo dođite mi odredite. Jer smo mu radili prvo veselje i bio je prezadovoljan. Drugo veselje su mu radili neki ljudi iz, ne znam odakle su, nije bio zadovoljan i sad me je zvao, samo recite datum kada možete raditi, ja ću taj dan da organizujem. Ja volim šatru, iskreno, šatra ima neki poseban onako, normalno iz perspektive ovaj gosta, počeo sam da zapućem jezikom previše, sam vino pio. Ovo je muskat, inače,
svaka čast za vino, ovo možda bi ovo trebalo da počnemo praktikujemo inače. Odlična ideja. Stvari zavisi kako se bude odvijalo dalje. Nek napiš u komentarima da li treba ili ne treba. Da ne budem kao Rađen, čoveče. U stvari dobar, Rađen je bio dobar. Pa dobro što vi ne pijete, nego što sam ja krenuo. Što se tiče kako je bilo, ne, hoću kažem za šatru. Nekako imaš šatra poseban taj neki, što ti kažeš, vibe, šmek. I meni je zanimljivo to, pobinjali smo popravke, da neko, kao što je recimo bilo kod mene, imali smo popravku sutradan kod kuće pod šatrom, imali smo taj glavni deo događaja u sali, tako da je meni to nekako prihvatljivije, pod uslovom da je to negde uslovno, da je u nekom dvorištu da ima struja, da ima, da nije toliko teško ni za servis, ni za posluženje i za sve. Pa sad dosta ima tih doručkova pod šatrom. Ljudi, izutra organizuju doručak po šatrom, ide se na venčanje, ide se za mladu. Ali kratko traje. Jeste, posle toga se dolazi u salu, sutradan ponovo po šatru, znači da niste ništa izbjegli, imate i šatru, imate i salu. Pa baš tako, to je znači nekako... jedno i drugo. Jedno i drugo, a da. Veselje ne može da vam upropasti ni kiša, ni mraz, ni bilo šta, znači u sali ste na veselju, sad izutra malo ako pokisnemo ili sutradan... Znači, Miki nije merodavan, pošto on mlađi. Miki je mlađi, nije zakačio ispraćaj decembarsku klasu. Ja sam zakačio ispraćaj. Decembarsku klasu. Bio sam na ispraćajima. U salama. Ne u salama, bio sam i pod šatrom. Miki, mi smo bili kad smo držali se svi za arnjeve i bili smo kada je pao sneg na šatru, ujutru kad dođemo sva je šatra dole. Nezgodno je. Znaš šta je tu fazu, što su, neko će reći što ljudi prave svadbu. Ne, to su bili vreme ispraćaja, oni su bili decembarska klasa i martovska klasa koja se pravila zapravo u februaru. I sneg je bio, evo ti, odem u Stublo gore, znaš. Da. Stublo gore, ko ne zna, to je malo niže od vrha Tornika. Šta možeš da očekuješ, na primjer, recimo 20. februara tu? Šta može? I, pazi, u selu koje nije ravničarsko. Znaš kako je to? Moram to da ispričam. Kažu meni kako je bilo u Stublu. I rekao, i sad ovako ima nizbrdica i šator stoji tako nakrenuto, znaš. I sad oni u stolovi sve nizbrdo, znaš. Ovome dole, ovaj gore što sedi, njemu je sto do kolena. Da. A ovome dole do nosa, razumeš? Šprajcevi od spodmeta. A znaš šta je tu fazo? I onda ovako... stoji tanjir i pola kutla će pun tanjir, super. Razumeš? Čorba u vaser vagu. Miki, sve što ti kažeš to, sve u redu što se tiče šatre i ostalo, ali... Ne, nisam ja za to, ja sam za ove neke manje, za te da kažeš sporedne događaje da bude šatrica neka ono mala, a ne da bude glavno sad ono... Ali ti se ne sjećaš kad pod tom šatrom je 40 stepeni i kad je minus... A ako u salu dođu, ako radi klima, smanjite na malo klima. Ako grejanje je toplo, ajte malo smanjite ovo. Znaš, ljudi se ne vraćaju na ono što je nekad bilo. Znaš, svi hoće da im bude temperatura 20, ne znam, 1, 2 stepena, ali bi svi da prave po šatrom pa da bi bude 4, znaš. Ja, znaš šta je tu još jedna stvar? Znaš kada je, kao volim da pravim pod šatrom, znaš, neću niko da me ograničava. Okej, dobar si domaćin. Ajde ovako, ući ćemo sad u salu dole kod Neša, da uđemo u sve te prostorije. Dragi domaćine, možeš ti ovo nama da ponudiš kod tebe? Ja sam pitao par ljudi, imate li vi toalete za to? Tebi dolazi 600 ljudi, jel ti misliš da će tvoj kućni toalet da podmiri to? Da li imaš parking od 600 ljudi, to je 300 automobila. Ma ja nemoguće, to nemoguće, ma nemoguće. Ne, pa ja to kažem, ja sam saglasan. Da, ali niko ne razmišlja tako, nego on zovne i kaže, Miki, šta misliš da pravim pod šatrom? A ti kažeš, joj super, ja volim šator i ti si njega ubedio već. Da. Ne, nisi me razumeo. Ja sam za ovo što je recimo do 100-200 ljudi. I da budeš tu satić vremena. Jest. Pa dobro, bivo sam ja i po ceo dan. Dobro, nije ni bitno sad. Pa dobro, sve je to. Ali sve, mislim da se razumemo što se tiče komfora, opet ne može da se poredi. Nekad je bilo pod tim šatrama, dosta je nezvanih dolazilo. Uveče u 8 sati dođu nezvaniti. Kako si gledao? Da, kako se poslužuju nezvani? Pa isto, zato što... Te nezvane, ako ne poslušiš, ja sam išao kao dece, ja sam išao dosta nezvan na svoju. Mi smo nekad slušali radio Užice i išli nezvani na svoju. To je tako bilo. Čuje se pozdrav, čestitke, pozdrav. Jeste, čestitke, pozdrav i kad je bilo na radio Užicu, svi smo mi, moja generacija, ja sam 50, ajde kažemo 50 godina, svi smo mi išli. Mi smo išli nezvani u Lazarevac na svodbu. Ja, pazi, ovo sam pitao Skorka, a sad pitan tebe. Da li je dolazak nezvanih ljudi kod domaćina čast ili mu to smeta? Čast. To je bila čast.
Ja isto to mislim. Postavljalo se, znači, posebno njima, posebno posluzi. Zamislite u današnjem vremenu, mi sedemo u jedan red posluga, sede i da se posluži. To je nemoguće. U današnjem vremenu. Mnogo se promenilo, sve se promenilo. Sjećaš se one najave, muzika kaže, za poslugu i nezvane postavljanje red. I muzika se svira posebno za nas. A domaćin plaća da, muziku. Domaćin. Da. To je bilo mnogo drugačije. Kao što moj otac kaže, to je bilo kod njega u njegovo vreme tako i tako. Ovo je došlo drugo vreme. Da, prosto se više gleda da se ugodi samom domaćinu, samim gostima, na uštrb samog sebe. Da pa jeste. To je došlo, ajde kažemo, da mora se odradi kako je, tako je vreme. A reci mi, pomenuo si kad su ljudi zadovoljni. Šta su tebi neka merila po kojima su ljudi zadovoljni? Šta je tebi nekako ono, neki rezultat po čemu znaš da si dobro odradio? Pa znate kako, ako u jednoj sali imate 50 ili 60 veselja, ako za godinu ili dve dana imate tu 120, ako vam se ljudi vraćaju, ako prave svadbe, posle toga se vraćaju da naprave rođendane, prve, 18, dovode svoje porodice i njine porodice prave, znači da je merilo da radimo dobro. Da li bi rekao da je ovde naš kraj, evo Zlatibor da kažemo, nekako što se tiče kvaliteta samog i usluge i kvaliteta nekako i veselja i hrane i svega, imamo sad, nekako ja imam osjećaj da vi jedni druge malo i vučete u smislu kao konkurenti i vi, naravno, Pjević naravno. I ostali hoteli i ostali koji se time bavi, Bože zdravlja, bit će neko iz event centra Pjević ovde kod nas pa ćemo razgovarati, ali da li misliš da je ovde baš iz tog razloga da je nekako Zlatibor na višem nivou što se tiče toga kad se uporedi sa drugim možda mestima? Na mnogo višem nivou. Taj, malo pre sam pominjao hotel Palisad, mi smo od njih digli nivo zato što su oni bili takvi. E, a koje je tvoje mišljenje o njima? Mislim o hotelu Palisad. O hotelu Palisad imam jedno veliko mišljenje. Ja kad sam radio svečane večere u hotelu Palisad zajedno sa Zoranom, ja tada nisam znao ni da forlegujem. Mene su učili tada sve. Uveče smo ja... Što nisi znao, izvini? Pa na forleger da radim. Aha. Tada je se sve radilo na forleger. Tada su bile posebne salate, posebna peciva, posebno sve. Nosili smo one velike riblje ovale, prolazili smo sa predjelom koje je gorelo, znači goreo alkohol... Tu si morao svakom da na forleger složiš, kao ovo što je složeno, tako svakom čoveku posebno morao složiš u tanjir. Čak smo u kuhinji uzimali smo male kaščice koje smo stavljali u ulje, sa njima smo skidali kajmak i sa njima smo skidali urnebe da ne bi slučajno isprljali forleger. Znači do tog nivoja je išlo. Znači verujte, to je... Ko su bili tada ti šefovi gore i ti ljudi, mentori tog ugostiteljstva u to vreme? Pa, da vam kažem nešto. Na Zlatiboru taj neki najviše su doneli Prljo, Čane. Ja sam tada radio u hotelu Palisadu te svečane večere kada je Sreten Mezimirović bio upravnik. Moj Zoran je bio tada isto upravnik. Dosta tih ljudi ima koji su, ajde kažemo, dobri ugostitelji. Reci mi, da li konobar mora da bude veći gospodin od samog gosta da bi znao da ga usluži kako treba? Naravno, mnogo. Pijanog gosta morate da i da saslušate, i da se slonite, i da... Čak se spustite na njegov nivo. Jeste, čak se spustite na njegov nivo da bi on mogao da bi on prestao da vas i provocira i svašta. Daje nam neku najzanimljiviju situaciju rešavanja. Pa dobro, bilo je dosta nekih stvari. Imali smo i nezgodnih i gostiju i sve. Sve se to lepo reši. Ja uvek priđem njima, zagrlim i dosta znam tih ljudi. Mnogima sam išao u kuće. Znači, verujte da sam se iznenadio koliko su ljudi dobri. Mislio sam o nekim ljudima, sam imao strašno loše mišljenje, na primjer. Iz nekog pre vremena. Međutim, kad odete kod njega u kuću, steknete takav utisak, kad odradite veselje, steknete neki kontraefekat, ljudi su divni, imalo je svakakvih, imalo je ljudi koje sam se ja iznenadio, koji su loši, a inače sam mislio su mnogo dobri. Mnogo kuća smo otišli, dogovarali, nekad smo išli kuvari, nekad je bilo bitno ko je kuvar. Bilo je bitno ko je kuvar, sa njama, da li je... ne znam, Mile, Kengur, da li je ovaj, da li je Ljubica, da li je, ne znam, Mlatinka, da li je Skorko, da li je ovaj, da li je onaj.
Bilo je bitno. U današnje vrijeme niko više ne gleda. Ko je kuvar, ko je konobar, njih ne zanima. Ni kuvar, ni konobar, njih zanimam ja. Oni dogovaraju sve sa mnom, to je to. Hoće da im sve bude kako oni hoće. Reci mi ovo, tvoja ekipa Zlatiborci, i to se to lepo ime, ja sam gledao na Dnevniku čak jednu emisiju, odnosno prilog o vama, prilog, pošto je Dnevnik. Da, radi ovaj kolega iz Požege s RTS-a, da. Da, da, bilo, znači gledam od Dnevnik kući i počinje prilog o Zlatiborcima, taj tim ljudi koji je tu, to su sve ljudi Zlatiborci, Čajtinci, jel tako? Jeste. To su sve naši ovdje ljudi koji... E kako žive... je sad, vidi ovako, ja znam da Zlatibor, evo prvo mi u Vendomu, ja ne znam da li znaš ti Miki da u Vendomu, ja mislim da radi jedan, možda dvoje ljudi koji su sa Zlatibora, sve su ljudi sa strane. Ne, prestao sam da izlazim u Vendomu od kad sam se oženio. prepričavat ću ti ja. Gledaj sad ovako, u svim restoranima na Zlatiboru većini rade ljudi sa strane. Također, ako uđem u Lidl, ako uđem u Ideu, ako uđem u Maxi, ja nikoga ne poznajem. To su sve ljudi koji dolaze sa strane da rade na Zlatibor. Naravno, Zlatibor nema dovoljno stanovnika da sve to obsluži. Kako je moguće da ti imaš toliki tim ljudi koji je bukvalno za poželeti, a da su ti ljudi svi daleko od sale za svadbu 2 km? Pa morate da vam kažem nešto. Ja sam uvek za naši ljudi. Ja sam uvek da naši ljudi odavde rade, da naši ljudi zarade neki novac, ti ljudi će potrošiti u Čajetini na Zlatiboru. Nisam za ove sa strane, jeli, zamislite konobara koji dođe iz Leskovca na Zlatibor da radi kao konobar. U Leskovcu imate posla kako hoćete. Što je došao? Pa, zato što ima neki problem. Pa da, dnevnica suda isto. Da, dnevnica isto suda. Znači, svi ti koji dođu negde daleko, ajde kažemo daleko sa strane, nisu uspeli u svom mestu. Da, otišao se od svoje porodice. Otišao se od svoje porodice, od svoje kuće, ostavio celu porodicu i došao na Zlatibor. Ja nisam čuo Nemačku. Jeste. Ko kad bi mi otvorili Leskovački podcast. Ja više volim, kod mene rade sve ljudi naši. Čajetina, Zlatibor, većinom Čajetina, Zlatibor, ima i ljudi koji rade iz Užica, ali svi oni imaju poreklo su iz Čajetine sa Zlatibora. A dobro, ja ne razvajam Užice od vas. Mislim, to nisam na to ne mislim. Ovako mislim sa strane, dobro, već si odgovorio, to je ono što mi je bilo uvek zanimljivo, jer kad se pojavim u sali, da li kao neko koji je došao da radi neku svadbu da sviram ili sam došao kao gost, zapravo moram se pozdraviti sa svim konobarima, sve ljude znam. Znate kako, teško je raditi kad ne poznajete ljudi u sali. Moji konobari poznaju 90% ljudi u sali. Ako je došao Miki, oni će reći drugi čovjek iza Miki, ako ja ne znaju, nije popio kafu. I mnogo je lakše njima raditi nego ljudima koji dođu sa strane. Nama se desi svadba koju smo radili iz Kraljeva. Mlada iz Kraljeva, mladožnja iz Bijelog Polja. Došli su u Čajetinu prave. Na pola puta. Jeste, došli su u Čajetinu prave. Mnogo je teško raditi. Jer zato su u Čajetinu kao pravili? Da, zato su pravili u Čajetinu. Pre, taj čovjek je držao ovu mesaru, kako se zove, držao je na Zlatiboru isto. Došao je kod nas, pravio je. Je, znaš šta bi malo pre Miki, kad je rekao posti, pa ne znam šta će. Popi da i ti kod se malo. Malo bi daleko od ovog režinska. Čekaj, sad ću ja, sačkaj. Imam tu pitanje jedno. Malo pre smo spomenuli festival folklora, živjeli. Festival folklora koji je najveći međunarodni festival veterana folklora. Da. Ja se nadam da će Luka doći da ispriča malo to. Te prve godine su bile i najteže. Lako je sad. Yes. Rekao si mi, bilo je 1300 učesnika. Ja sam radio taj festival, yes, u muzičku produkciju i znam, to je 52 folklora, Viki. 52 vozača. Samo 52 vozača imaš, to razumeš? Znači, to ti je već jedna popravka. A zamisli kad mi uđemo u halu u kojoj imaš parket i ništa više. Ni kuhinju, ni tanjer, ni stolicu, ni sto, ni ništa. Sećaš se sad ovako. Kada se održava festival? U zimu. Znači, kad smo izašli u noć sa festivala, ni jedno auto nismo videli napolje. Znači, sve je bilo zatrpano. Sva vozila su bila zatrpana. Kolege koji su bile iz Sirogojna nisu mogli dođu do Sirogojna, vratili su se sa Bele zemlje zato što je padao sneg. A sad što sam te to pitao, festival se održava za vreme posta. E sad me zanima, kako tvoja ekipa podmiruje tu situaciju kad je vreme posta, a pri tom mi imamo 1300 ljudi, neko posti, neko ne. Moram da kažem, dolazi dosta ljudi i Bošnjaka dolazi koji ne jedu određenu vrstu hrane, ne jedu svinjsko meso. Vodi li se računa o tome, da li, pogotovo sad kad ti znaš
da su ti to neki nepoznati ljudi, pa se i raspitaš ko su, dakle su. Vodi se, mnogo se vodi o tome računa. Jesi li ti spreman uvek da ih ugostiš? Uvek. Evo i sad u vreme posta mi uvek spremamo 15-20, koliko gazde kažu, posnih predjela, posnih riba, pastrnka i ostalo. Kad dođu ljudi koji su, imamo dosta svadbe iz Nove Varoši, iz Priboja. Prijepolja također. Prijepolja isto. Ljudi nam kažu imamo 3-5 osoba. Mi znači posebno pažnju posvetimo tim ljudima, jer mi smo turističko mesto. Evo sad ću vam kažem, u vreme rata mi u Čigoti smo, da kažemo Čigota na Zlatiboru, mi smo gledali da te ljude, njina vozila uvezemo onda u krug da ih neko ne bi oštetio. Znači to me uvek, uvek smo gledali na takav način na te ljude. Dok to su, naši to ljudi su, kad odu, to je iz Bosne kad je bilo. Da, Bosna i ostalo. Sve što je bilo znači sa strane, evo sad, da dođu ljudi sa Kosova, mi ćemo ih pustiti unutra da nam slučajno ne bi neko oštetio vozilo. Ne dešava se to na Zlatiboru, da, da. Ali mi vodimo i o tome račun. Ipak smo mi turističko mesto gde poštujemo i ljude sa, iz Bosne, Hrvatske. Meni je nelogično i ja imam neku kočicu zato što se svašta dešava. Odete, ne znam, u Hrvatsku, oštete vam auto. Ja to ne mogu da shvatim. Ja sam odgajan u neko drugo vreme. Mene, ja nisam znao šta je musliman. Ja nisam znao šta je. Mene su roditelji odgajali. Za mene je bio Bosanac, Hrvat, Slovenac. Uopšte nisam tako odgajan. Išao sam, skijao sam nekad, išao sam po Sloveniji, Hrvatsku. Nikad to nisam tako gledao. Čekaj, znači ti si kao ja jugonostalgičar. Ti znaš da sam ja najveći jugonostalgičar uvijek bio. Pa ja, ja imam dosta mojih prijatelja i koji su i muslimani. Nemam nikakav problem. A gde si služio vojsku? Ja sam inače išao 4 godine u Kamenicu, redovna škola policije. Nisam služio vojsku. Ha, da, znam to, da. To si mi rekao nekad, to smo pričali o tome. Ali to ajde da čuju i naši gledalci. Znači, onda verovatno nema smisla pitati gdje si bio u zatvoru i to s obzirom da si sa te strane zakona. Ne, ja sam otpada nam to pitanje. Ja malo radio sam i taj posao, tako da ljudi nikakav problem nisam imao ni prosto toga. Posto toga sam nastavio ovaj posao, imam ispunjen sam čovjek, imam 4 dece, suprugu. Znači, Glišavići su sa Rudina, čuvenih. Svi pitaju, možeš li ti da odgonetneš, pošto je tamo stalno rasprava, da li je Golovo deo Rudina, ali su Rudine deo Golovo, ili su dva nezavisna mesta. Kako je to u stvari? Pa, neki kažu da su Rudine deo Golova, mi Rudinjani kažemo, ali Golovo deo Rudina. A Miki sigurno ne zna da je Golovo bilo mesto u kojem se nalazi opština, ali tako? Pa jeste. Ja znaš za to, Miki? Znam, zaljubiš da je bio nešto administrativno. Naši su sa Rudina išli u školu u Golovo. Moj otac išao u školu u Golovo. Znači, a ona prodavnica na Rudinama, je li to centar Rudina ili je kod Jeremića gore? Gde je prodavnica, tu je uvek centar bio. I tu je zapravo... To je i centar Golova. S obzirom da Rađe dolazi tu. I izborno je mesto, ali tako? Pa jeste, to je. Da, s obzirom već nam je bio Prle Pljeskonjić, još jedan eto predstavnik Rudina. Da, i to je baš... Eto, ja sam drugi Rudinjanin. Drugi je među najboljima. Ja sam, vamo, dok nismo se odaljili, kad si pominjao ekipu koja radi, koliko imate podmlatka ovih mlađih momaka i to, i možda ljudi mlađih koji su išli u ugostiteljsko-turističku školu ovde u Čajetini? Imamo dosta, imamo čak 2 profesora kod nas isto rade nešto i 2 profesora rade kod mene kao kuvar isto. A postoje li mogućnost da dođe neko na praksu? To sam ja nudio školi čak da deca dođu da rade konobari, kuvari, međutim nismo se dogovorili oko toga. I... Dobro, ja ne mora biti zvanično. Znaš, ono kad je neki roditelj onako savestan i kaže, znaš šta, ja bih doveo mog sina da... Jesi imao takve situacije, te zovu ljudi? Pa ima dosta. Non stop zovu ljudi za neke ljude, mi ih zovemo 1-2 veselja, 5, malo ih pretrpimo, ako su okej, onda ostanu, ako nisu okej. Koliko je značajno to, s obzirom da je to nekada, ta škola je zapravo bila neka mašinska, ali tako, šta je to bilo srednje u Čajetini? Da, prvo ono nekad bilo usmereno, pa posle bili su i zanati, ali bila je mašinska, da, jedna generacija. Jest. Da li je nekako, i u toj školi isto ima dosta dece sa strane, i nekako uvek je bio neki utisak možda da to bude neka škola za lošije đake, eventualno ovo ono,
Koliko se možda u sada u ovim nekim sadašnjim generacijama baš ta škola profiliše kao prava škola za ovo što je Zlatiboru potrebno, s obzirom da je turizam i ugostiteljstvo glavna privredna grana? Koliko je to bitno, koliko je to povezano? Pa da vam kažem, ovih zadnjih godina konobari i kuvari su bili malo plaćeni. To je pre dve godine, tri, konobari i kuvari su dostigli neki nivo plaćanja, da kažemo. Dobre su im plate i ostali i opet se vraćaju. Znači, pre dve, tri godine svako ko je završio ugostiteljsku školu on više nije radio taj posao. Zato što je bilo slabo plaćeno. Međutim, sad kuvari na Zlatiboru imaju platu doktora. Konobari imaju platu isto lepo, znači 90-100 hiljada. Znači, dosta dece sad se vraća da budu i konobari i kuvari. I da rade, recimo, u svom mjestu, ovo što smo pominjali, ovaj taj deficit radne snage. Zadnjih 10 godina ti konobari kuvari koji su vršili školu, otišli su, radili su nešto drugo. Vozili su, taksirali su, ne znam. Da. Dosta drugih stvari, to, niko nije ostao tu. Mi imamo dosta dečaka mlađih, ali ja uvek kombinujem mlađe i starije. Meni je ili dva starije i jedan mlađi, ili dva mlađa i jedan stariji, znači mora uvek biti stariji jedan sa njim. Tako su hoteli na Zlatiboru. Žalosno što su sve te starije oterali, a nisu veli decu da budu na njenom nivou. To je ono što ja kad kažem, da li imamo kome kafanu ostaviti? Da. Oni su se brzo odrekli tih starijih, svi ti hoteli su odrekli brzo starijih, a ja se ne odričem. Ja volim i starije i mlađe, jer meni kad treba prethodni dan da dođe na pripremu, svaki stariji koji vam kaže da će doći u 3 sata, on je u 5 do 3 tu. Mlađi prespavali, noća su pili, ne može da dođu, svašta se dešava. Mladost, ludost, kažu. Tako da moram da imam jedne i druge. Ja teo sam da te pitam, malo pre ovog, ajde sad, malo ćemo se vratiti jednu digresiju na ovaj, gledam ovaj ovde. Gledam ovaj plato ovde, kako reći, šta je to, breza, je li tako? Jeste, breza. Stalno se pitam na veselje, dođem kod vas, na primjer, dođem, sednem kao gost. I sad imam milion nekih čaša, viljuški, noževa, ne znam šta, tanjira, 3-4 nekih. Šta je tu zapravo, čemu to sve služi, koja je to procedura, kako to čovjek da koriste, da se ne obruka tu među, da, što kažu, među ljudima, da zna kad je koja viljuška, ali tu ima neke razlike, ili to slučajno stoji tu ili šta je to? Pa dobro, ima kad se postavljaju duple viljuške, duple noževi, duple čaše, znači sve to zavisi od dijela koje imate. Znači sve zavisi od dijela šta nudimo. Šta je nešto bilo što je najčudnije, što ste najneobičnije, što ste servirali, ono da je možda neko tražio od vas ili da je bio neki vaš predlog najneobičnija? Imalo. Ili šta recimo nije zaživelo ili tako nešto? Ono. Pa da vam kažem, ja sam pre nekoliko godina, pre 2-3 godine probao da zaživim švedski sto. Ubacio sam jedno 4-5 svadbi sam ubacio švedski sto u salu. Što mislim da će doći vremeno. Pa dobro, to možda nije još uvijek za svadbe, ali za neke svečane večere je mnogo poželjno. Onda mislim da je to mnogo bolje. A samo jednu stvar, izvini Miki, možeš li mi objasniti šta sve ide za jednog gosta po pravilu, znači kad se postavi na sto? Šta je tu sve? Šta imamo sve? Od hrane. Ne, od pribora. Od pribora. Pre nego što dođe. Oko ono pa, u Titaniku, kada ova DiCaprio dođe, kao pa ne zna ono šta sve treba. Ova mu žena kaže kao kreni sa spoljne strane, pa ide redom. Po pravilu bi trebalo, znači, ajde kažemo, centralni tanjir. Dobro. Plitki tanjir. Sa leve strane idu dve viljuške. Sa desne strane ide nož, kašika, viljuška. Imamo čašu za vodu, čašu za vino. Može, znači, staviti treća čaša. Sad sve zavisi šta imamo. Zašto stoje dva nože? Pa dva nože, jedan se jede uz predjelo, drugi uz glavno jelo. Aha, isto viljuške. Isto viljuške. Kašika se jede uz... A za dezert? Dezert ide gore, dezertna, ili viljuška ili kašika. To sam vidio. Sve zavisi koja sala ima to mogućnost. A dobro. To je, na primjer, u nekom hotel Palica, da kažemo, to je obavezno bilo u ono vreme. I to je ono pravilo jednog, da kažemo, pravilnog postavljanja. To bi nešto, to je ono što bi trebalo u školi da naučimo. Da. Znači, to se donose iz škole, neka pravila. Da, jer uvek smo se pitali, znaš, stoje tri čaše, mi nemamo pojma, znaš, ono, pogotovo kad smo bili klinci. I ne znaš ti kao šta je uliko nekih viljuški. Onda me kaže, a to ti kad ispadne, ovdje imaš rezervu. I obično ljudi uzmu viljušku sa desne strane i uzmu onome drugo. Umjesto sa leve strane da uzmu. I uvek kažu, pa ja nemam viljušku.
imate, samo vam je uzorno i sa druge strane. Imam sad pitanje jedno koje sam mislio skoro. To je ako ima uslova, sad recimo to što si spomenuo, kad mora da sabiješ malo, da staviš sve ljude. Onda stavljaš jednu viljušku, jedan nož, jednu kašku i jednu čašu, naravno. Čuveno odobravanje ručka. Isto ovo sam skoro kapitao. Ja mnogo volim taj običaj koji je kod nas kreće od vrtića. Kako ti gledaš na to? I jel se tebi taj običaj ovako, mislim kao osobi, ne pitam te s profesionalne strane, kako ti gledaš uopšte na tu tradiciju kod nas? To je neki lep običaj koji treba da ostane. Mi u zadnje vreme dosta naših gostiju traži da hrana čeka na stolu, da bude predjelo čeka goste na stolu, i što nam se lepo pokazalo. Imamo dosta ljudi iz Beograda koji su došli, koji hoće da počnu jedu pre. Ali ipak to odobravanje ručka treba postoji. Znači, obično tada domaćini, skupimo domaćine jedne i druge, stanu iznad gornjeg kraja, iznad Mladenaca, tu dođe čauš, tu dođe neko od nas, čauš održi govor, kao što znam kod se, čauš održi govor, domaćini se nazdrave, mi im damo so, hleb, malo soli, malo hleba, oni ljudi odobre ručak i mislim da je to lepo običaj. Pa pitali su mnogi pitaju sa strane zašto, znaš, mučite nas. Ja kažem, vi niste svjesni koliko će hrane konobar da vam donese. I vi nemate pojma šta će sve biti od hrane. Bolje da sačekate i da vidite i da onda znate kojim pravcem da krenete. Moram da ti kažem, ne znam da ste radili na Kosovu. Ja sam radio na Kosovu neka veselja, ne nešto često, i dole je sve postavljeno. Ali postavljeno apsolutno sve do dezerta na sto. Bio sam i u Zubinom Potoku i u Mitrovici i sad u Zvečanu. Znači, postavljeno je sve. I oni zakažu svadbu u dva. U pola dva već ljudi su tu. Kako sedaju, obično je neka stretch folija preko te neke hrane, konobar skida, piće ti je tu sve. Sve je posluženo, konobar nema nikakve obaveze, sem da ti donese neko piće da promeni pepeljaru, tako da je to njihov običaj. I oni jedu u tih prvi 15 minuta, ne su završili, posle toga kreće kolo, igraju ceo dan. Da. Evo kod nas otprilike mi stavimo taj neki deo, kad se odobri ručak stavimo tople pečurke, to što je toplo, i onda krećemo posle toga sa čorbom, pečenjem, roštiljem, tortama i ostalo. Znači taj neki prvi deo koji ljudi kad dođu da može da se posluže, i lepo nas se pokazalo to. Sad smo malo nešto promenili, ubacili smo suve šljive, dosta neki video emisije neki dan. Šta su neki standardni, šta se ima od hrane u nekom, da kažem, standardnom? Pa ajde kažemo, to je neka naša zlatiborska zakusva, to je naše predjelo, tu se stavlja goveđa, svinjska, čajna, kulen, vrat, sir, trapista, da kažemo, predjelo isto ide, malo šunke, malo dekoracije, čvarci, od salata, obično ide sezonska. To su duvan čvarci, tako? Jeste. Imamo i one seljačke i duvan i ostale. Ovo su neki duvan koji u sebi imaju softa, oni su onako najbolje nas pokazali. Da, to se nego još uvijek kod nas i u Valjevu, je li tako? Da, sezonska salata otprilike ide, paradajz, krastavac, kupus, nekad sredinom septembar kreće i lučena paprika, s tim što opet moramo da ostavimo taj paradajz, jer deca neće papriku lučenu zbog... Ja, i bijeli mrs ovamo, pride. Ovamo stavljamo papriku, pavlac i sir, kajmak, neke tople pečurke koje su se lepo pokazale, imali su nekad i te marinirane salata, posle toga ide ili čorba, ili supa, ili gulaš. U zadnje vreme dosta ljudi, znači, uzmaju čorbu, naša čorba je nije ko kafanska, 10 grama. Vaša čorba grama. Je ko gulaš. Naša čorba. Ljudi su zadovoljni sa našom čorbom. Ja, reci mi, šta je sa svabarskim kupusom? Pa, ne postoji mogućnost, svadbarski kupus se ipak kuva u loncima. Trebate imate prostoriju na polju gde kuvate u svadbarskim, onim loncima, mi smo imali neka te lonce. Osjeća se u sala, nije to... A da, nego pitam... Da li... to od šatrama da. Vratite od to. Šatrama, vidite da. To nekako, kad ste sve rešili, rešite i to. Veše u Zlatnom Boru ima Zlatnom Boru da se pojede. I mislim da ima. Oni to negde iza su imali, seća se onome. Jest. Kod nas u zadnje vreme, pošto nema mogućnost kuvanja, ajde kažemo, to treba negde napolju, nastrešica, drva, razumete? Strpljiv čovek pored. A mora vam, strpljiv čovek, kaže kod se, krene... Kupus je najbolje sljedećeg dana. On mora danas da skuva, bi sutra bio dobro. Da, pa druga vatra. Jeste. Ajde kažemo, gde idemo po šatru, išli smo dosta po šatrom, radili smo,
Skorko sin je inače kuvao, on je odličan kuvar, za kupus je fenomenalan. Znači, ja bih volio da on dođe malo da priča o kuhinji. Jest, on je odličan kuvar, znači... Jel ima, znači to je uglavnom što se tiče i onda ide pečenje, jel tako? Jest, pečenje ili u zadnje vreme smo počeli da ubacujemo nešto novo. Ja sam to prvi krenuo, ajde da kažemo, prvi sam krenuo sa onim dišćevima, ubacujemo unutra Karađorđeve, ćevape, kobasice, pileće belo, pileće batake, krompir pečeni i to, to stoji toplo. Znači upalimo te diševe, greje se i mnogo lepo. U zadnje vreme dosta ljudi uzme i za prvi 18. rođendan, više je to nego pečenje. A da li misliš da će možda doći neki moment da eventualno bude i pečenje i to nešto, ili roštilj, ili ko što ima u nekim krajima Srbije, da bude jedno i drugo, i pečenje i roštilj recimo? Dosta ljudi pitaju da bude jedno i drugo. Do. Ali pa dobro, ja, to je odluka domaćina. Ja ne predlažem ljudima, zato što mi obično ostale sale ne vraćaju tu neku hranu, mi ljudima sve vraćamo. Od nas u sali se sve vraća. Šta sa roštiljom sutra? Ja. Pa dobro, ako imate neki pekač lep, može se to podrije i može lepo da izlazi. Zbog popravki ljudi uzmeju pečenje. A zbog boljeg u sali, ljudi uzmeju, da im bude bolje u sali, oni uzmeju roštilj, Karađorđevi i ostalo. Ja sam više zadovoljniji, jer to bogatije mnogo izgleda onako sa roštiljom, sa... mnogo je teže nama. Imam jedno ozbiljno pitanje. A ti obično radiš šta je vama teže. Pa radim to zato... To ti je neki princip izgleda. Znaš kako, počeo sam pre godinu dana to da radim, nakupovao sam tih diševa. Obično počinjem sve pre drugih. Dok se drugi oporave, ja sam već završio posao. A što se tiče torti... koliko sad ima situacija da žene prave torte, to su ovo sve glavno ove kupone. Mi dozvoljavamo naručene. I to, da, da. Kod nas u sali, znači dozvoljavaju se i takve i takve, znači mada sve ređe to ljudi prave, uglavnom je yes. Brendirana sa deklaracijom. Pa jes, ja više volim domaću. Teo sam jedno ozbiljno pitanje. A je to, izvini, ajde. Malo pre kad si spomenuo, sad to se ne iznosi, pa ono nekad kad je bilo po stolovima, pa sad ono gledaš koja će ti torta doći. Pa nije, uvek kaže, ono je moja, tamo idem, je moja. Idem tamo mi donesi moju. Moje su kuvarice nekad izlazile i sekle torte. A zašto kaže? A ona tetka meni kaže, idi ponesi, ono ti je moja. Ali odmah mi kaže, ali mi nije ispala kao ko prošli put. Odmah da se opravda ako ajde, nesam. Budem ja malo bezobrazan. Znaš šta kažu žene? Šta? Probaj moju. E, može moje pitanje. Skoro sam razmišljao i pričao sa nekim kolegama. Ja imam jednu neku lošu, da kažem, onako percepciju prema tome. Imam osjećaj da će biti malo manje svadbi u narednom nekom periodu. I teo sam da te pitam koliko je danas svadba isplatljiva domaćinu, odnosno mladencima. Ajde, ne pita se samo otac. Ranije su ljudi pravili veselja da bi mladenci zaradili pare, da bi naravno ugostili, ali bio je vid zarade i mladenci su posle imali taj novac za, ne znam, da opreme sobu, da kupe kola. Da pokrenu podcast. Da pokrenu podcast, kao Miki, ali... Ja, znaš da... Ja, posle pet godina, pa baš mi je ostalo posle pet godina. Slušaj, mnogi kažu da brak traje koliko traju darovi od svadbe, ali dobro, to je neka šala, ali hoću da mi kažeš ti sad jednu stvar. Kako je, postaknuti mlade? Da se... Ne, kako je stanje sad, koliko je to rizično napraviti svadbu, jer poskupila je hrana, poskupila je muzika, poskupila je sala, venčanica, sve je skuplje, duplo nego što je bilo pre korone. Duplo je sve skuplje. Evo ovako. Kako ste vi sa cenove, ste ostali isti? Pa jesu, mi imamo neku normalnu cenu, ljudi može donesu svoje, sasvim normalna cena i kod nas u sali, ja obično vidim, zato što ti koji pišu uveče dođu kod mene i plate to. Ljudima ostaje, znači, što se tiče nas, ja gledam, u našoj sali otprilike pola za svadbu, pola plate muziku, hranu, konobare i ostali, pola im ostane. Znači to je još isplativo. Još uvek. Međutim, ima sala gde je malo skuplje, pa... Pa ne, ja sam čuo da ljudi plaćaju kao, ne znam... Pazi, ja sam svirao veselje na kom je 320 € bila stolica i to je bilo u Crnoj Gori.
I to ima svoj razlog i ljudi koliko su... ti uzeo tad? Pa ne sjećam se, ko znam. Pa ti mi šalic, šalic. To nemam pojma. Poslovna tajna. Pa to su ljudi iz Hrvatske, oni su pravili u jednom hotelu, došli su tu, ja sam svirao apsolutno sam tu svadbu. Bilo ono mediteransko-dalmatinski fazon. I ovaj, posle toga si pokrenuo podcast. Posle toga sam kupio stan u Budvi. I sad kad pogledam, mnogi prave 18. rođendane deci i onda su spremni da pokažu kako oni najviše vole svoje dete, onda će da daju 100 eura za stolicu negde, nekom, ne mora biti to ni svadbeni salon. I onda samim tim uskaču sebi u stomak, jer to je nesplatljivo. Nesplatljivo zato što deca donose, ajde kažemo, neki, ima njih 56, donesu 2000 dinara, jedna stolica vas košta možda, ajde kažemo, 25 eura. Ja. I onda ja uvek, kad dođu kod mene, ja uvek sa njima sedem i kažu imamo 70 dece, zvaćemo 120 ljudi, ja im kažem, povećajte malo broj ljudi, povećajte malo broj tih rodbine koja će ipak da pokrije to. E to i uvek imamo, uvek imamo neku komunikaciju, oni dolaze, ajde kažemo kako to kreće. Prvo, da, to nam objasnite proces prvo osnovno, i pregovore i sve, da. Prvo i osnovno ljudi da li nađu na internetu, u stvari više znaju, nas svi ljudi odavde znaju, zna ko radi dole, ne znam, kod Pjevića, kod nas, zovu nas, znaju nas svi. Čajetna je mala, Čajetna nije veliko mesto, nas ima 5000 što kaže ovde i znamo jedni druge sve. I onda okrenu, oni zakažu datum, ja im dam šta može od datuma, zakažemo datum i onda im kažem dođite 10 dana pred veselje. Oni u tom međuvremenu nađu muziku, nađu slikare i te neke stvari. Dođu kod nas, onda sedemo kod, ajde da kažemo, kod mene u salu, sedemo, dogovorimo šta ćemo od hrane, šta ćemo od pića. Oni kažu imamo svoje pečenje, imamo svoje, ne znam, sir, kajmak, imamo svoje ovo, ja im sve to dozvolim i oni ljudi možda donesu svoje, te neke stvari. Od skoro ne dozvoljavamo, ajde da kažemo, suhomesna to zato što nam se svašta dešavalo, ljudi su donosili... Odakle ti nabavljaš robu? Sa kim imaš saradnju što se tiče hrane? Pa sarađujemo sa starim ovima. To sve naši odavde iz Čajetine. Ljudi. Možeš da imenuješ te ljude? Pa ne bi imenuo ja ljude. To su ljudi, ja to su ljudi sa kojima sarađujemo godinama i to su jedni divni ljudi. Čekaj, na primjer, to uglavnom mačka ti ovaj... Jeste, mačka, Cirogojno, Čajetina... E, sad mi reci, koji je kajmak najbolji? Biljanin. da. Pošto mi uzmamo nje. Da, eto, mi smo imali recimo situaciju za moju svadbu, eto, konkretno. Vi ste sve nabavljali za vašu svadbu, čak i piće, ja mislim. Jesmo, i piće, da, to smo rekli. Mi smo samo rad. Naš je bio, ja mislim, rad sam. Da, zato što prosto mi, ono, ljudi smo, živimo na selu i naravno, jedni i drugi imamo svoje, sir, kajmak. Da. Imali smo neku, odakle smo nabavili suhomesna, to sami osušili, to pripremili. Mislim da je bilo dobro, sad okay, ne znam, da okay, ne bude da se ti hvališ moje. Ma okej, okay, ono, nema nikakav problem. Rekao, nije valjda to ta svadba, gde ste imali problem. Ne. Šalim se. Ima, svakakih imalo, da. Verujte, donesu ljudi gde je živo, gde ne možete ništa, gde... Da, gosti gledaju tebe, osjeća, jel tako? Gosti gledaju nas, to je kod nas u sali, razumete? I zato smo neke stvari malo, ajde kažemo, neke stvari prekinuli, ali tim ljudima dajemo račune. Mi, na primjer, dobijemo tog nekog našeg dobavljača, dobijemo račun, mi dajemo gostu, gazdama i oni nama plaćaju po tom računu. I šta ti njima sve predstaviš, šta ti njima nudiš, šta će imati u meniju, kako izgledaju meniju? Pa većinom ljudi dosta dolaze kod nas i onda im objasnimo, hoćete li tako, hoćete li ovo, hoćete li ono. Dosta ljudi više traže, hoće gulaš, ne znam, ja kažem, ljudi, nemate potrebe. Mnogo slabije se pojede pečenje, mnogo vam ostane toga kasnije. Znači, gledate ljudima da nešto ostane. E, a kako oni gledaju na to kad ti njih posavetuješ? Da li oni to gledaju dobro, namerno ili gledaju, kako? Gledaju, veruj mi da gledaju. Ljudi gledaju, ja ljudima, na primjer, ne predlažem ni neku goveđu, većinom svinski vrat koji su jeftini, ta goveđa sutra promeni. Sve im nudim što bi ja uzo i što mislim da je normalnije. A ima na nekih situacija malo onako da ti bude nešto lakoradnije, ono, mislim, ne. Ono iz svoje priče, sad ti uglavnom radiš neke izazovnije stvari, ali ima na nekih možda situacija malo da vidiš neki prostor da možeš nešto da ti bude lakše? Pa, da ti kažem nešto, Miki, ako gledaš da na svemu uštediš, nećeš imati sve. Ja stvarno trudim, znači, da sve što predstavimo gazdama, da to ispunimo. Ako ispunimo, ako im kažem, ja im svima kažem, morate da shvatite jednu stvar.
98% ljudi, ako nam je zadovoljno, nama je svadba uspjela. 2% ljudi niti voli mene, niti voli vas. Došlo je tu što mora donese. I to morate znati. Da, uvek će biti neko ko se na nešto žali. Ja. Znači, 98% ljudi, ako nam je zadovoljno, znači svadba je uspjela, rođendan je uspjeo. Ako je 2% ljudi nezadovoljna, taj niti voli mene, niti voli njih. To ti je ko broj lajkova na našim videima isto. Oko 97-98% su nam lajkovi ono da... U odnosu na dislajkove, 2% nas ne vole. Verujte, ja video si, bio si neki dan kod mene na svadbi, u zadnje vreme se trudim, priđem svaku solu da pitam je li u redu, da kažem prijatno. Znači, trudim se, više ne radim u reonu sa konobarima, ali uvek prođem, sve vidim gde šta ne valja i ostalo. To je kao u upozorim, New Yorku, u nekom restoranu. Upozorim konobare, upozorim ove... Na što upozorava? Šta su neke situacije? Pa ima situacija, ima stave manje, ne znam, ne dodaju pića, ne dodaju ovo. Naši se stvarno trude ljudi, gde god ljudi piju rakiju, donesu bokal, gde god ljudi piju nešto, oni donesu, videli ste sad kible, videli ste barske stolove koje iznesemo. Trudimo se da ljudima napravimo atmosferu da taj dan budu zadovoljni. Jer ipak ja u 10 sati kad se završi, ja sa njima 7 u 11. Ja treba nešto to i da naplatim. Oni svi gledaju mene. Njih ne zanima moj ni konobar, ni kuvar, ni mesar, ni sala da li je bila hladna ili vruća. Zanimam ih ja. Izvinite, na kraju ja moram naplatiti. A sad pomenuo si, u principu sad, kako da se izbegne, recimo, da ne bude sad svako veselje isto. Od čega to zavisi? Ako je tvoja, da kažemo, usluga, nekako ti imaš neki standard po kom ideš i kako sad čovjek da razlikuje da li je bio kod ovoga ili kod onoga, a ti si je radio. Kako nekako sad da se ostavi, da se sačuva neki identitet pojedinačnog veselja, tako kažemo. Od čega to zavisi? Od domaćina? Pa, zavisi od domaćina, što oni hoće. Zavisi od njih šta oni hoće. Ja ne mogu da ubedim nekoga da mu bude, ne znam, neko ekskluzivno piće ako ono neće. Da, da. Ja predlažem ljudima, većinom ljudima predlažem da im se nešto isplati. Što da platite pivo 130 dinara kad možete ga platiti isto malo 80. Razumete? A vi ste kod tog gosta pili veliko, mislim. Nekad kad ste bili kod njega bili ste po šatrom, ali ti su nam najgori, ti koji su do juče mi je Lila kod njih pod, kad su pravili po šatrom, Lila mi kiša i ostalo, oni dođu u salu i kažu klima mi nije mi, hladno mi, toplo mi, razumeš? Ti ljudi kod koji je do juče Lila kiša, danas traže nešto u sali da bude idealno. I to isto zanimljivo, to što ti prosto ljude koji nemaju veze, recimo, ni sa tim stvarima, njih su ih dobili su samo gosti, nešto nisu obraćali pažnju, dosta im nekako i olakšaš i gazdama i tim parovima i slavljenicima, kako god. Olakšaš im i nekako ih prosto iz svog iskustva, ih nekako približiš im tu situaciju i prosto ih nekako pripremiš za sve to. Mi se sve dogovorimo od samom ulaska u salu, znači kad dogovaramo veselje, ja im kažem na ulasku morate imati nekoga ko će pisati, ko će uzimati taj novac i ostalo. Ja im ne predlažem te koverte zato što uveče je plaćanje. Ja sam jednom ušao u sobu gde su mladenci, jedno sedelo na podu, drugo je pisalo, drugo je otvaralo koverte. Mladenci moraju da to sve prepišu, kojim je šta doneo. Znači ima i ljudi koji taj posao radi, nemojte dozvoliti koverte. Koverte sve te uveče morate otvoriti da bi platili. Definitivno i muzici, se treba, i nama. Treba se držati starog običaja, yes. Nije to ništa ružno. Yes. Čist račun duga ljubav. Yes. Najbolje je to pisati, ima i ljudi koji pišu, koji to saberu, koji plate muziku, koji plate uslugu, koji plate salu, koji plate hranu i ostalo. Znači to se treba držati tako kao što je nekad bilo. Kažem im, znači morate imati ljude koji će tu pisati, morate imati ljude koji će nositi torte, piće odmah nosite u neki kombi i ostalo, jer to piće koje gosti donose ne služimo. Imalo je dosta ljudi, ja sam donao viski, idim i nađem, ne pada mi na pamet. Ja služim ono što je dogovoreno, a ne ono što je neko jasno, donao. Jasno. Znači to ne radimo. Kako ubediš tog čovjeka? Mislim, je li to neka teška situacija ili pa, kad neko traže? Ja. Nekad su moji konobari, ja sam na to alergičan. Ja dođem u reon, stoji vino koje nema uopšte ponuditi taj dan. Molio ga, onaj doneo je crvena kesa, idi nađi u poklonima. I to sam prekinuo, znači to kod mene ne postoji. Pije što ono... bi neko to tražio, čekaj. Pa to ima, sto ljudi sto čudi imate. Onda od tog samog nekog ulaska, znači
morate imati ljude koji će se davati, gledajte ako su kocke, gledajte ovo da vam ne preskaču, da žena ne stavi torbu, da neće se pomeri, razumete? Jer na salu od 500 ljudi, ako se dobro ne služe gosti, to je 650. To je 650 ako ne služite goste kako treba. Yes. E sad, većina nas, svi pokušavamo da ubacimo neke sale gde je 650, mi pokušavamo 700. Da je 450, pokušavamo 500. Naš to, taj neki za 12 osoba, to je onako za 12. Koji je ove rekord ove vaše sale, doli? Pa bio je rekord, ja mislim, negde oko 900 ljudi je bilo na samom početku. Bila je ona igraonica tamo, sećaš se kad je, ali nije došla na tu svadbu, ja mislim, je bilo 500. A vi ste postavili za 900, ne? Jeste, to je bila i ona igraonica i svašta je bilo tamo i onaj deo. Jel se desi nekad, na primjer, da napravite tako da se da ne dođu u gosti jednostavno? Pa ima. Sve zavisi kako si išao. I kome pa evo, se isplati evo svadba, morate gledati kako vi nosite, tako vam se isplati. Da, i važna poruka je. Ne, ne. Znači, pa, morate... evo ti, recimo, kod mene, eto, bilo je postavljeno za 900, nije bilo 900 ljudi, bilo je možda, mislim... A ne znaš ti, čoveče, ne znaš. Ne znam, ali hoću kažem, ja, nije podbacilo sad upola svakako, nego pa dobro, svakako nije došlo 900. Dešava se dosta, dođe po jednoj iz kuće, vi računate dvoj, jasne, dva i po ili tri. Kako to je ne... okej, okay, kad dođu sve kuće, ali kad vam ne dođe pola, kad dogovorite 700, kad dogovorite 300 zvanica, vam je došlo 150. To je već nešto da, drugo. Da, nešto si broj osoba je drugačije. Kako no bi ono, broj kuća puta koliko beše? Kako ide ta računica? Kako ja ne smijem više to da radim, zato što sam jednom pričao sa nekim ljudima 2,5 pa nam se desi 4. Drugi put sam pričao 2,5 pa nam se desi 1. Znaš ja kako... kažem oni sami da procene koliko imaju i to je to. Uvek smo tu da pomognemo. Uvek možemo misliš, i da dodamo i da... Šta misliš o ovoj situaciji da se najavi koliko ljudi dolazi tipa 7 dana? Mislim da je to dobro. Mislim da je to dobro i... Recimo, za Beograd se to podrazumeva. Ono, da, da, to je obavezno da dobro. Na pozivnici ja, se piše, potvrdi. Ja mislim da je to dobro. Ali ovaj, zašta se dešava u Beogradu? U Beogradu te pozivaju te, ovaj, ili te uglavnom te naprave neku Viber grupu, ono, i onda se pojavi ta grupa i ti kažeš dvoje ili troje. Znaš kako, kolege kad su bile u pitanju, oni su uglavnom išli sami kolegijalno, retko ko je išao porodično. Dok recimo komšije su ti dolazile ovaj cijele porodice, jest, znaš? Jest. E sad to je pitanje. E kad smo počeli malo pre oko ovoga, ovaj, oko ovog nekog načina šta se radi, dogovorimo se sa njima, znači vidjet ćemo kad će određen broj ljudi doći, zajedno sa Čaušom dogovorimo oko pola 15 do 5 mladenci izađu, ako imaju venčanje u sali ili možda napolju, kod nas sad postoji napolju, odigraju taj neki prvi ples, to zna ko se kako ide, odigraju prvi ples. Šta je ples. Najzanimljiviji prvi ples koji si primetio? Pa dobro, bilo je zanimljivih, igrali su i kolo umjesto prvog plesa. U zadnje vrijeme dosta naša omladina igra kolo umjesto plesa. Neće ples, nego će kolo. Nekad su ulazili uz Mars Adrinu. Jest. A, da pomenemo sad i Davidovu svadbu koju si isto ti radio, koja bila je sinas. I pozdrav za Davida koji sad neđe u Peru. Živ i zdrav, evo, za sve koji nas prate da javimo. David pozdrav imao, i od mene. David i Jovana nisu imali prvi ples, nego su pustili film njihovog venčanja, kako su se popeli, mislim fiktivnog venčanja, kako su se popeli na Triglav. Nije bilo na Triglavu, nego na... Prokletijama. Na Prokletijama, da, da. Na Prokletijama, ali vidi, mnogo je lakše se popeti na Triglav. Triglav je turistička destinacija za ovo. I ovaj, tako da, eto, i to je bilo zanimljivo. I čak ste vi imali ono malo mesta da su svi gledali u ekran, pa ste mogli nešto da popravite. A ovaj, znajući Davida, ovaj, on je, ono, ljubitelj i fan Metallike, to je bila jedna heavy metal svadba. Jest. Ja se... Njegov tata Kolak, umjesto onih čokoladica, bile su onaj med. Ja sećam, dosta stvari se sećam, ovaj... Dobro, to je specifična svadba bila. Jeste, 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 i mnogo lepa svadba. Znaš koja je meni svadba ostala ovdje u sećanju, zajedno smo radili? Kod Martina električara, autoelektričara. Jer je bila jedna zanimljiva stvar, ti si zaboravili, ja nisam, zato što jako mi je drago bila ta situacija u kojoj mene Martin poziva bukvalno 10-12 dana pred svadbu i kaže, brate, pravim svadbu, pa kažem, što me sad zoveš? Kaže, zvao me nešto, neko otkazao, a mlada mu je bila trudna. Jest, jest. I oni su upali bukvalno za 10 dana je čovjek organizovao svadbu. I znaš šta je zanimljivo, Miki?
do poslednje stolice svi su ugosti došli. Znači, trubače, kad su došli, nisu imali gde da sednu, sala je bila krcata. To je možda i najveće kolo koje sam ja video, gde je ono, 400 ljudi igra kolo, ono 200 sedi. Bilo je šest, preko 600 ljudi i sećam se, ja kažem, e, ovo je domaćin koji je zaslužio da u 10 dana organizuje svadbu i muziku i konobare i salu, da mu svi dođu. Sad ću ti kažem, bilo jedno zanimljivo isto kolo, jedno kad su penzioneri pravili kod nas, bilo je 650 penzionera. Otvorili smo srednja vrata i zašli skroz napolje i celo dvorište je bilo sa penzionerima. I pošto sam pominjao malo pre Skorka, ovoga kolegu koji je radio sa mnom, i on izašao tu, došao je od kuhinje prema nama i ti stari idu, dole su pred WC-om ljudi, kažu, gde je WC, kaže, Skorko, evo ga dole, kaže, pa ne vidimo. Kaže, pogledajte, kaže, gde piše M, to vam je madam, gde piše Ž, to vam je gentleman. Kaže, kad je otišao WC, to sve bili pomešani, madam i gentleman. Ja, da sam je zanimljivo kod vas. Ne znam sad, ja nisam nešto obraćao pažnju, ali ima neki dole kao trosed neki ispred? Ima i neku... Ispred, pazi, sad tu retko gde imaš, ispred WC imaš trosed, jer tu si se sreo baš s nekim, nisi ni vidio na veselje, svadba je velika, i onda kad odu ljudi dole, a onda kad su već tu da porazgovaram, da sednu na taj kanabe, jel tako? Jeste, da, malo tiša ljudi. Muzika, da. Pričaju, pa dobro. Jel ima još nešto, pošto smo prenuli generalno rasporedu jednog veselja i to, pa eto, nešto šta bi odigra još? Se taj neki prvi ples, isto se dogovorimo kad je slikanje, ja to ne dozvoljavam dok se ne završi čorba, zna ko se to uvek, kad se završi čorba ili gulaš, tada kreće slikanje, torta negde oko 8 sati, dogovorimo sa trubačima, trubači nam malo izbjegavaju oni pazare na 2-3 mjesta, pa ih malo moramo sačekamo, jer moramo malo pre da iznesemo, onda ljudi kažu što je tako išla kasno torta. Oni ne znaju šta postoji iza toga. Iza toga postoji da je onaj pazario još tri veselja u Arilju, u Bajnoj Bašti, i zove mene, kaže, nešto, molim te, odloži mi do pola devet. To je sa trubačima, je li tako? Ne, da. Onda u pola osam, na primjer, kaže, ajde, molim te, vidi mi u pola osam da bi stigao u Arilju. Znaš, sve su to neke gde sarađujemo i sa trubačima i sa muzikom. Stvarno su sve sto divni ljudi. Ja, reci mi ovo, znači, imaš... dobro, imaš trubača. Pred trubača smo rekli fotografisanje. Jesi li pristalica da muzika pravi pauzu za vreme fotografisanja? Jel to remeti veselje? Pa mislim da remeti. Atmosferu? Jest. Za šta je moje mišljenje? Mnogo kraće traje fotografisanje kad muzika napravi pauzu. I veći broj se fotografiše nego kad je... To smo mi nešto, ja i Nikić... Ja nisam pristalica toga uopšte da fotografisanje bude prekid, ja sam pristalica toga da fotografisanje bude na početku veselja. Kad ljudi dolaze. Ili kad ljudi idu da nazdravljaju. Ili kad ljudi idu da nazdravljaju. Ja, svima priđeš, da. Od nekih, ajde kažemo, od 2 do pola 5 mladenci... U zadnje vreme mladenci ne dočekuju gosta, ja kažem, roditelji dočekuju. Ali dešava se i mladenci. Znači, oni 3 sata provedu stajajući tamo u holu. Dođu, dok nazdrave, kad se odobri ručak, dok nazdravi, to je ipak nekih sat vremena. Dok se slikaju, to je sat i po vremena. U čemu njima prođe svadba? Pa to im je tako. U cepanju koverti. Ja još ako cepaju koverti, ja nema ih niđe. Ja mislim da to slikanje treba uvesti pre, ili kad mladenci nazdravljaju gostima, da se dve stvari spoje. Nekako to stalno problematika nekako toga. Pitaju domaćini, znaš, zašto muzika pravi pauzu, jer smeta im zbog blende, fotografima, muzika. Pitaju i nas, dosta na stvari pitaju. Pitaju nas što se smanji svetlo. Ja kažem, sve što dogovorim sa gazdama, sa mladencima, ja onako radim. Dosta starih ljudi smeta je što malo se smanji svjetlo. Mene se sviđa, to ste sad počeli da praktikujete, jer je kad se završi ručak i sve to, nema potrebu da je svjetlo toliko jako. Jeste, ali imate ljudi koji dođu koji kažu upalite na svjetlo. Ja se dogovorio sa mladencima da izgasimo čim prođe taj neka čorba ili pečenje, ja se dogovorim sa njima da izgasimo, dođe neki kaže što ste izgasili, ja kažem izvinite, to morate mladencima se obratite, takav je dogovor sa mladencima. I oni se nešto ljute na nas, nemaju potrebe, to je sve u dogovoru sa mladenci. Evo sad kad budu gledali ovaj podcast, bit će ljuti na mladenci. Koliko je mlada naporna kad dođe na razgovor? Uf, imalo je naporni. Koliko su mlade često na razgovor? Imalo je naporni.
Imalo je. Mogla ja da ti ispričam samo jednu kratku, ovdje sam svirao svadbu kod vas. I mlada mi je nešto mnogo izvoljevala, jedno, Boga mi jedno 6-7 puta je ona promenila tu pesmu prvog plesa. I pazi Miki, ona kaže, hoću ovo, hoću ono. Ja kažem njima, možemo ovako. I mi odaberemo pesmu za prvi ples. Biće lepa ljubavna pesma. Poznata vam. Kad se završi prvi ples, ja ću prići vama, čestitati vam venčanje i pitaću vas koju smo upravo pesmu odsvirali. Ako vi odgovorite bilo šta vezano ili pevača ili pesmu, mi vam sviramo gratis tu svadbu. Nema šanse, oni ne znaju šta je. Sad ću ti kažem jednu stvar, ja sam imao jedno veselje gdje mlada nije htjela izađe zato što mladoženja je bio jedan divan, onako baš divan momak. I nije htio nešto mnogo se miješa u to i ona je sad naručila, ne znam, dogovorili su se oko suvog leda, međutim tata od mladoženje je otkazao taj suvi led. To je neka stavka, ajde kažemo. Kaki suvi led, tam je da razimljika. međutim mlada je došla, nije htjela izađe. Nije htjela da izađe iz sobe, kaže sve dok ne stigne suvi led za prvi ples, ja ne da izađem. U tom momentu ja sam okrenuo ovog jednog čovjeka koji radi sa nama. On je bio dole kod Pjevića u sali, došao je za 15 minuta i rešili smo i to pitanje. Inače, mlada ne bi izašla da nije bio led. Možda je bolje da nije izlazila, ako je taka. Pa dobro, ne znam šta da kažemo. Dosta stvari morate rešiti. Dobar je suvi led, pogotovo ako si malo i nevešt u tom plesu. Znaš, da te sakrije. Ja. Pogotovo i mladina, imali smo problem. Mladina kuma, to nam je večni problem u salama. Znači, mom detetu sam rekao, ako je neko bude zvao da bude kuma, ta neka kuma, nećeš više ići. Znači, to joj neću dozvoliti. Zato što je uvijek problem ta kuma. Uvijek je problem gdje sedi kuma. Ona hoće da sedi do mlade, ne postoji tu ni deve, ne postoji niko. Mladina kuma mora sedi do mlade, to nije njeno mjesto. Oko mlade sede mladoženja i deve. To je uvijek bilo tamo. Jasno, da, da. Ali ta mladina kuma nam je uvijek problem. Ona je neko bitan na toj svadbi, ona je najbitnija na tom svadbi. Uopšte kum nije bitan znači, na toj svadbi. Staroj koje ide znači, stari svat u tom slučaju ne postoji. Ja sam svojoj deci rekao, ako se ja budem pitao išta, ali ima jedan problem. Ima jedan problem što u moje vreme, kad su se pravile svadbe, moj tata rekao, praviš po šatrom, praviš tu, praviš za toliko osoba i ostalo. Došlo je vreme sad kad moja deca, u stvari naša generacija, moja deca u današnje vreme se deca pitaju šta se radi. Mi smo u nekom raskolu da, i vidim ja to u sali. Ništa. Ja vidim to u sali. Otprilike ja imam 49-50 godina. Naša generacija niti je se pitala kad smo mi pravili nama svadbu, niti se pitaju kad naša deca. I vidim šta mi se dešava. Dešava se dosta ljudi, niti su se pitali kad se oni ženili, ne pitaju sad kad deca. I tu nastaje problem. Imao sam dosta situacija gde, ne znam, deljenje poklona, svašta, gde jedan deli 25%, drugi 75%, gde delimo hranu uveče, pa nismo voliko kutlača više. Svašta se dešavalo nekad. Ne bi nikova pominjeva, ja, svašta normalno, nas se dešavalo. Da. Nikad, znači, neću pomenuti, znači, šta je bilo, ali svašta se dešavalo. Dobro, ovo je nekako i dobra škola za, recimo sad, mlade parove koje na nekoj granici da li će se uzeti ili neće. Ili ovo, sad mogu da pogledaju naš podcast. U stvari mogu da pogledaju ove neke epizode malo da se zbliže, znaš, ko Netflix i to, malo da gledaju zajedno ovo ono i onda da prelome oće ili neće. I onda pogledaju skorka i pogledaju sad tebe i da imaju jasnu sliku šta ih sve čeka, šta da pripreme, šta da rade, kako da uđu celu tu priču. Tu smo mi sve da im pomognemo. I foto Nikića da zovnemo. I još da zovnemo foto Nikića i to je to. I imamo, da vam kažem nešto, kod nas sad imamo lepih sala, znači napravljena je ta dole lepa sala, ekskluzivna sala, znači sve okej. Ja ljudima koji dođu kod mene koji nešto zahtevaju malo više. Hajde, hoćemo to. Ja kažem, ljudi, imate i drugu salu, imate hotele, imate hotel Palisad, imate hotel Tonik. Znači, svaka roba ima svoju mušteriju. Tako da... Ja, sećam se sale kod Gorana dole. Sećam se, pa mi smo radili u toj sali godinama. Kako je sećanje na to? Lepo. Ja sam imao lepo mišljenje i o tim ljudima. Ljilja je inače meni svojta.
divno, tada je u to vrijeme bilo tako, bile su to klupe, bilo je to sve, ja imam slika. Pa to je prva sala, da, to je prva sala. Malo je, jedini problem što je bio, što je onaj toalet bio iza skroz samo, pa se gazilo po onom blatu, pa su bile napolju šatre, sjećate se kad su ljudi utrkivali ko će napolje stavi šatro, bude što veća svadba. Ali ja imam lepo mišljenje. Pa da, eto, kad bude Goran Jevremović ovdje, može on malo osvetiti sad njegove strane kako je to sve izgledalo. Ali reci mi ovaj, znači, samo da rezimiram ono malo pre. Znači, ipak svadba, pogrešno sam mislio, znači svadba se i dalje isplati. Ja sam mislio da se to više ne isplati. Kod nas se isplati svadba. Okay. Imamo problem što dosta ljudi pati od nečega. Ja bi da pravim u, ne znam, u Hotel Palisadu gdje je 50 evra. Ja ću pravim, ali da se čuje, ja sam pravio Hotel Palisadu. Razumeš? Hoće li ti gosti biti siti nego kod tebe? Neće. Palisad je Palisad, ali verujte, smo se mi približili i Palisadu, i Pjevićima, i Moni, i svim ostalim. Pa to su ti normativi koji se... Da. Jest. Ja, reci mi ovo, možemo još jednu stvar, znači što se tiče tih rođendana prvih i 18. Koji je po tebi optimalan broj gostiju koji bi ti preporučuješ? Ja za 18. rođendan preporučujem ljudima nekih 250 osoba, jer je to otprilike 50 dece imate i ovamo da bi pokrili sve to da dođete na neku nulu, to je oko 200-250 osoba. E, a što se tiče svadbi? Svadbi 450-500. To je znači, preko toga bude problem, a manje isto također. Pa jest. Mi volimo što više da bude. Ali moj neki predlog, kod nas su sali kocke onako po 12 osoba, to je 450 osoba, ili gore kocke dole pravo, to je otprilike nekih 500, gde sede dole kolege i ostalo, znate. Ja mom detu sad pravit ću, na primjer, nekih 500 osoba. To je za mene onako idealno. Dve strane. A dobro, sve zavisi koliko... Dve strane po 250. Koliki ko ima uzov, da li mu je prvo veselje, tako neke stvari. Jeste, ali ima tu jedna stvar. Muzika, ista je cena i za 200 ljudi i za 500. Da. Mislim da je ista. Ista je venčanica, ako venčanica isto je za 200 i za 500. Dekoracija je približna. Znaš, on u kuhinji mora da ima isti fond ljudi za 250 i za 500 ljudi, ali tako? Jeste. E, tako da, to je ono što ja kažem. Ovo su informacije koje su veoma potrebne, jer od svadbi kreće brak, sa brakom se rađaju deca i onda tako imamo kome dostavimo. Meni je drago kad vidim da smo dosta svadbi radili, deci sad radimo 18. rođendane ili toj deci radimo svadbe. Ja sam došao i na to da toj deci radimo svadbe. Da, to je ono što znači, pomijeli sa skorkom. Da. Radili smo svadbe njenim roditeljima, sad radimo toj deci svadbe. Jasno. Meni je drago kad vidim da ti su ljudi pravili kod mene i detetu prvi rođendan, i drugom detetu, i trećem detetu prvi rođendan, i 18. rođendan, i jednom, drugom, trećem, onda vidite da su ti ljudi zadovoljni. Ti ljudi više ne pitaju ništa, oni samo zovnu i kažu nešto, nemoj da me pitaš ništa, kako ti predlažeš, nek tako bude. Jasno. Znači ti možeš sad i čauš da budeš. Pa dobro, to su... Ne, vidim da znaš te običaje već sad, mislim, naravno. Pa trudimo se, jer dosta slučajeva u zadnje vrijeme mladenci neće čauše. Jel greše? Pa mislim da greše. Ja isto mislim da greše. I ja mislim da greše. U zadnje vreme neće, pa onda sedu. Uvek se znalo, mladožnja sedi sa desne strane, mlada u sredini, dever sa leve, oni to okrenu kontra, kum sedi uvek do mladoženja, oni ga okrenu na drugu stranu do mlade, ja to priđem, uvek kažem im, nije tako kad nemamo čauša. Dosta njih ne znaju, a mi se ja znaju. Da, na mojoj svadbi, opet se vraćamo i to, mislim, pričam iz ličnog primjera, prosto imali smo gore prostora i ne mogu ja sjetiti koliko je bilo ljudi kod nas u gornjem kraju, zato što mi smo ispoštovali tu formu sa svim, moja žena imala kumu, odnosno kuma svog, tako da i on seo na svoje mesto, koje naravno nije bilo pored nje, nego opet je imalo prostora da sednu svi, a da se ispoštuje i ta stara tradicija i ta neka novotarija, da tako kažem. Jedino da se stave oni papiri sa natpisima, znaš, ono kao u rezervaciji onim kongresnicima. Ne, dobro, znalo se to kad je se došlo tu čao šusedne prvi. Sve smo mi sedeli i pričali, u Laguni smo sedeli i pričali, sve je dogovoreno, organizacija, sve. Došli smo malo pred utrubača, evo sad pošto te pitam, ja te pitam za savete, to je tvoje lično mišljenje. Ja također savjetujem ljude koji prave 18. rođendane djeci da dovedu DJ-a pre nego trubače, mada ako su galantni, onda dovedite i trubače, DJ-a,
kakav je tvoj stav i kakav je uopšte osjećaj taj, kako ljudi gledaju, ja znam da starim ljudima to malo i smeta, ali da li ti misliš da jedan 18. rođendan DJ može da poremeti ili će doprineti nekoj atmosferi? Moje viđenje da DJ, ja sam mom detu na primjer pravio prošle godine u julu, bio i DJ, bili su trubači. Moj Nemanja tražio trubače, ali on je tražio napolje, da bude napolje stekao tortu ispred onoga, tu su bili trubači. Unutra, posle toga je bio DJ. Takva atmosfera, napravljena su prezadovoljna djeca. Znači, ipak, imamo, ipak grešimo, ima, da, da. Grešimo. U zadnje vrijeme grešimo, jer mi hoćemo, naručimo mi našu neku muziku. Ja sam imao sad 2-3 veselja koji su roditelji propastili. Pustite. Muzika ima neki svoj program kako će svira. I ja sam volio, i ja volim isto naručim. Volim i stare pesme i ne znam ovoga i ne znam ono. Ali kad vidim u sali sada, moje dete reklo hoću, tata izvini, ja hoću klupsku muziku. Ja sam naravno zovnao, prvo koga sam zovnao, to je bio Koce. Evo znak, sam pravio mom da, detu. Da, da, živa istina. Prvo sam njega zovnao, Koce možeš, on imao na Zlatiboru neki festival, nije mogao, isto mi je klupska muzika došla, rekao je tata, hoću da trubače. Zovnuli smo mu Iva Malog Jovanovića, onda, ne znam, DJ je bio, mislim, ne znam ko je bio. Pa neko od ovih mojih momaka što rade, znam. Divni momci, znači sve. Treba pustiti, vidjeti šta djeca hoće. Ba ja ne treba biti tvrdoglav. Ja sam moju djecu poslušao, sve što su rekli, poslušao sam ih. E, sad su tražili malo nekih stvari, da sam ja rekao, izvinite djeco, ne možete se mešati u hranu, u piće, ja to ipak 25 godina radim. Znaš šta se dešava? Baš ovi DJ-evi mi kažu da imaju problem taj sa domaćinima, znaš, kad dođu da rade te 18. rođendana je obično ta omladina, oni skupe, nije to skupo, i onda skupe pare iz ovog DJ-a po svoje nekoj, onako, znaš, u svojoj režiji, i onda se DJ pojavi obično oko pola osam, i on tu ceo da, dođe s onim pultom, on sa bendom se dogovori, poveže s njihovo zvučenje, to sve traje 2 minuta, i onda muzika najavi tortu, najavi DJ, a DJ pušta te neke pesme koje slavljenih želi baš za tortu, onda dođe domaćin. Vini, ja sam skoro imali su problem sa, ne znam, deca su bila snimila na iPhone neke svoje pesme i ostalo, kao DJ, razumeš kad je bilo, i onda nije mogla se pustiti nešto na iPhone. I onda sam ja na ovom telefonu uzao, pustio im, povezao se tamo na ovo, pustio im ono što moja deca slušaju. Ja krenem na more, ti moraš da slušaš ono što djeca slušaju. Ako ne možeš da ih pobediš, pridružim se. Ja, da... moje deci, evo deca koja dođu dole u salu, vidjet ćete deca koja prave 18. rođendan, ja stvarno priđem svima njima, oni zagrle. Znači, morate budete dobri sa njima. Jasno, da ja sam, njih ispostavati. Evo, pogledajte, svaki put ta deca priđu sa mnom, izljube se. Divna, sve su to divna deca. Sve su to naša deca odavde. I deca vole da dođu kod nas na veselje. Zato što morate ih ispoštovati. Da, imaju pravi tretman. Jeste. Došli smo sada do tog segmenta posle ovih informativnih detalja. Šta je tvoje najveće dostignuće u životu? Ovako i karijerno i lično, da kažemo. Moje najveće dostignuće u životu su moje deca. Ja imam 4 dece, ispunjen čovek. Najveće dostignuće je porodica, supruga i naravno deca. Jel neko njih pokazuje neko interesovanje možda da nastavi, s obzirom da si ti nastavio i burazer i nastavili tu tradiciju? Pa deca, ja sam vodio i Dado je moj radio sa mnom, taj stariji sin koji radi inače u Prvodzanu. Milan nema želju, zatim on je završio fakultet bezbednosti. Nemanja je išao sa mnom i on radio je kao konobar, terao sam radio kao konobar, ipak nije on za to. Mislim da je ćera najsposobnija od njih, onako. Mislim da ona može da radi ovo što ja radim. Ovi su svi onako tihi, dobri i ostalo, međutim u tom poslu moraš da nekad i da budeš i grub i dobar i svakakav. Moraš da vidiš, da proceniš, u ovom poslu moraš mnogo da procenjuješ ljude. Ja sam inače imao psihologiju, znam svakog čoveka, imao sam neku večer kad je gazda imao problem sa nekim gostima i ostalo. Jedini ja kad sam mu prišao, ja nisam imao problem, svi su ostali imali problem. Ipak morate proceniti kada mu priđete, šta da mu kažete i ostalo. Ipak dešava se svašta. A kakav je osjećaj ono kad radiš, odnosno ne kad radiš, nego kad si ti gost na veselju, recimo... Nikakav. Ja ne mogu da sedim. Smeta mi, sve mi smeta. Sve je to, ja gde god odem, meni ne treba ništa, da meni
posluži, sve sam posluže. Verujte, ja ne mogu ni, konobari naši više i ne jedu, ni predjelo, ni pečenje, ni ništa. Verujte, meni je to, svaki dan se zatim kao što to je dosadlo više. Ali ne mogu, mislim, uvek imam neki, odem da igram, znači. A recimo, a kad si gost negde, pa imaš ono što gledaš kako drugi radi, kad ne radi tvoja ekipa? Kradem uvek zanat. Uvek radim zanat, nekad kad smo radili na Sušci, uvek nam bio problem kad ide pečenje, donesemo pečenje, ne stigne salata. I uvek ljudi kažu, doneli pečenje, nisu stigli sa salatom. Ja sam otišao u Požegu, u neku salu, gde su ljudi doneli prvo salatu, pa su onda pečenje. I ja sam to uveo, video sam dole, mnogo dobra stvar, i onda sam ja uveo ovde kod nas. Ti stari konobari su mi rekli, pa što tako, svi smo radili prvo pečenje, pa onda salata. Ja kažem, danas se radi ovako, prvo salata, pa pečenje. I to sam tada promenio. Znači, gledam nešto gde je bolje. Uvek učim, gde god da odem, ja nešto učim. A nije me sramota, kažem da sam mnoge stvari naučio od drugih. Ja ništa nisam znao u ovom poslu. Ništa, znači. Sve sam učio od drugih. I dan danas učim. I gde god odem, nešto naučim. Ja sam uveo ovih koktele, uveo sam svašta nešto. Espresso, kafu, ni to nije postojalo po salama. Znači, došli smo do nekog, ajde, da možemo svakog gosta poslužiti. Videli ste kible, videli ste sve te neke stvari. Koliko još ima prostora za neke promene, za neke inovacije? Ima mnogo. Ima mnogo. A da to ne bude na uštrb neke tradicije, da tako kažemo, nečega, kako bi veselje trebalo da izgleda? Pa neće bude na uštrb nečega, ima mnogo da se napreduje. Što se tiče ugostiteljskog dela, konobari, kuvari, spremanje hrane, posluživanje pića, serviranja, može to još da napreduje. Uvek nije to. Reci mi, prošli smo sve ugostiteljski deo i ovu temu. Imaš neki hobi i nešto u slobodno vreme, da, ili si i dalje ugostitelj i u slobodnom vremenu? Ja u slobodno vreme samo sedem na kvada i idem na... Kupio sam kvad gde sa porodicom odemo na ručak u Sirogojnovu. To mi je neki hobi sad. A video sam kod tebe, dva kvada imaš? Jeste. A što si kupio dva ista kvada? Pa, se ne svađate. Da se ne svađa. Znaš, ono kad deci kupe isto, znaš. Znaš kako, to sam uzao da deca izdaju negde zato što su išle radile kod nekih na Zlatiboru i onda sam uzao, ajde, mi ćemo izdajemo to na Rudinama. Međutim, bilo mi žao da drugi propaste to i onda se mi vozimo sa tim. Pa, to je lep kolege, hobi, jasno, da. Kolege, konobari, kad hoće, neki dan smo išli. To je lep hobi. Ne idemo, ne jurimo, ne... Polako vozimo, se odvezemo do Sirogojna, do Jablanice, putujemo i tako. To mi je neki hobi sad u zadnje vreme. Još jedno pitanje imam. Koja te pesma najviše nervira kad počne na svadbi? Pesma. Pa ima i dosta. Sad su počele... Izradio sam te. Sad su počele ove bosanske da me nerviraju mnogo. A ne mogu... Nisam takav sklop, nisam mentalitet da mi ceo dan, znači ceo dan igraju, ceo dan, nisam za to. Pa da, znaš šta je to? To je prisvajanje tuđe tradicije i tuđeg zavičaja, znaš. To je ono što ja govorim, ne može mene pogoditi pesma, o, ne znam, ni ja, manjače kad ja nisam bio nikad tamo. To sam ja uvek se pitao. Znaš, ali isto ne može njega na manjače da pogode Zlatiborske vitejele, sigurno. Jest. I to treba da se drži svaki kraj svoga, znaš, ako je Makedonac bitola ovo, ono, ne može mene to pogoditi. Njega pogađa, njega ne zanima pesma ovoj Muravotija reka, nema osjećaj. E zato taj bosanski fazon treba da bude performans ovdje u našem kraju, da ima neki trenutak, ali ne slažem se. Malo. Ne slažem se da treba bude ceo dan i ne slažem se da treba bude na svakoj svadbi. Pa nema. U zadnje vreme kod nas ova deca, bilo je nekad dok su bile stariji, to su bili. I tate i mame dok su se pitali, to je bilo. Međutim, od kada se deca pita i toga više nema. Jasno. Pogotovo mlada. Naravno. Misli će mlade da imaš nešto protiv. ja sam nekad kad je, voleo sam i ja da čujem to, ali to volim da čujem tri pesme i pusti, idemo dalje. Dobro, i to ima jasno, ima ti meru u svemu, jasno. Prosto to je negde nekako zaključak za sve ove, da kažemo, segmente. Ono. Pa ne, ima i ljudi koji to stvarno rade dobro, onda njih treba pozvati da oni rade, a ne treba to očekivati svakoga, znaš.
Ovaj, sve o svemu, ovaj, pre neki dan, Miki, sad ne znam da ste bi rekao, ovaj, ja sam bio kod Neša dole i taj je razgovor sa njim toliko me zagulicao da ja nisam mogao da odolim i da ga zamolim da bude naš gost danas ovde, ovaj, u podcastu, i rekao sam tebi, ko Miki, moj gost je sledeći koga sam ja odabrao. Ovaj, hvala ti, Hoc. I nadam se da nastavljamo mi našu saradnju ovako drugarsku. I, meni šta god treba u sali, ako se te zovnem. A, on mi je i oko rasvete, on je i oko ovoga, on je i oko onoga. Znači, Koca je tu da nam uvek pomogne i on je uvek spreman. Ja njega zovnem u 10 sati uveče, evo siđem u salu, ne znam, hoće oni da probaju zvučnike, skoro su me zvali ti muzičari, možemo li, nemamo gde, slobodno izvolite, ja ću dođem u 10-12 sati. Da, ja često, sam uvek za te ljude. Ja često dođem pre nekog veselja koje nema veze sa mnom, pa dođem dole vezano za to, znaš. Ali dobro, sve u svemu, ovaj, ima dosta kvalitetnih asova kod tebe u ekipi koje bi mi voleli da ugostimo ovde. Tako je, to sigurno, to sam ja hteo da naglasim. Evo, ti si, da kažemo, prvi iz te ekipe. Ali ova, ima sigurno to ljudi koji ne samo da su zanimljivi zbog tog rada, nego i što kaže, Koce su pravi asovi. Pa eto, ima dosta ljudi koji su radili godinama sa mnom. Peđa je, na primjer, najduže sa mnom, znači on je 20 neke godine sa mnom. Skorko je bio isto, on je bio dosta godina. Sad je malo presto. Ti imaš i neku onu tradiciju za poklone, kako beše to, nešto sam video, je li tako? Svake godine nešto im poklon. Uvek, kako uvek. To? Ja sa mojim radnicima na kraju godine, neka 10. decembra kad je post, uvek im poklonim satove. Ove godine poklonio sam svim radnicima satove, napravimo neku žurku, tu dođu Kaljo, ne harmonika znam, Kemba, ali, harmonika, jedna ili dve harmonike i jedna gitara, ali ne damo zvučnike. Da, akustična, znači, samo verzija, akustično. Da, da, da. Znači, samo akustično, i mi to smo pravili na Rudinama u ovom restoranu godinama, pravili smo ovdje kod nas, pravili smo gore kod Srče i samo akustika. Napravimo neki švedski sto za nas tu, napravimo neku žurku uveče, zvao sam i Kocita, zvao sam ih sve, uvek, ja sam poklonio jedno 3-4 satova radnicima, ove godine smo pravili za decu, nismo pravili za radnik, nego smo pravili za decu. U igraonici smo napravili da dobiju poklone za nogu. Da, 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 da. I uvek se trudim da nešto, da vam kažem nešto, radniku morate posvetiti pažnju. Uvek. I da mu pozajmite ako nema, i da mu nešto poklonite, i na uštrb sebe morate uraditi za, da bi imali radnike. Tad baš u tom prilogu što smo pominjali u dnevniku, je pomenuto to da ste vi nastali u tom nekom post-tranzicijskom periodu kad su ljudi ostali bez posla, pa su tu priču sa Zlatiborcima našli kao neku alternativu. Just. Ovaj, tako da ono, pa ovo im ste... ljudima nije osnovni, ajde kažemo, nije im osnovno zanimanje. Oni rade još na nekim mestima, ali ovo im služi da ljudi imaju da odu na letovanje, da odu na zimovanje. Ovo im je neki dodatni prihod koji svi oni imaju. Da, hobi koji se isplati. Pa ajde, da kažemo, hobi koji se isplati ljudima godišnje. Na godišnjem nivou, lep novac oni tu zarade, svi. Jasno. Nebojša, hvala ti. Ovo je još jedna, dakle, kao što smo rekli, epizoda koja je u tom nekom, da kažemo, svadbenom tonu, iako vi naravno ne radite samo svadbe, kao što smo i čuli, i još jedna prilika u kojoj sam se ja podsjetio sopstvene svadbe, neću da kažem da je to loše, naravno. Naravno. S obzirom da smo imali ideja na Trubača Jevđića, da smo imali Skorka, pa je bio, eto, pa Irka je bio gost, to... Irka, dobro, bilo je gostiju i ovaj, čekaj, je li Rakac bio? Rakac nije bio, ali oni su igrali utakmicu posle svadbe, pa su ovaj, zbog sale, pa ništa, onda ćemo zvati i Nikića, pošto on sliko, i da zovnemo Dariju Lukić i Sava Bonđulu što se tiče muzike, da to kompletiramo. Malo pre smo pričali o Dariji koja, ovaj, imali smo u salama ne samo narodnu muziku, imali smo i zabavnu muziku. Da, da, da. Znači, to u zadnje vreme počinje i zabavna, i narodna, i DJ-evi. Da, uklopite se u sve. Da. Jel to utiče na vas kao poslugu, ili prosto nema veze? Jasno, mi ne slušamo to. Jasno, da, da. Mi ne čujemo toliko dana, mi gledamo kako ćemo čujemo goste. Da, da, da. Ovaj, ima, mislim. Pa i rockeri i folkeri jedu i piju isto, tako. Nema tu šta. Ovaj, verujte da ponekad ovaj, dođemo kuć, pite koje sviraju, nemam pojma, mislim, neki sa strane, ali nismo uopšte, ne znamo ko su, ni šta su. Ni. Da. Nama nije interes. Dok ne dođu bar tri i po da ih zapamtite. Jeste, jeste. Imalo je.
Imalo je, dolazili su. Kod nas je neki drugi običaj ovde. Evo prvi put kad su došli, mislim da je bio tada Tini Martini iz Novog Sada. Pa da, to grupacija Mačak Miša Benda. Mislim da su Tini Martini tada došli prvi put kod nas u salu i da, koji su onako neka atrakcija, usmini su nastup. Ovaj, prvi put su ušli u salu, ja nisam znao ko su ni šta su, kažu dobar dan, je li to ta sala, ja kažem jeste. Ovaj, gde ćemo mi da stojimo, ja im sve to pokažem i ostalo, rekao, ovdje ćete da sedete, tu ćemo mi vas da u stvari oni mi ne pitaju, prvo što smo pitali, gde da mi nabavimo piće, kafu i hranu za muzičare. Ja kažem, ljudi, to je kod nas obavezno. Vi to imate u salama, to u salama našim gazde obezbeđuju za vas. Kaže, ne, ne, mi na drugim mjestima to nemamo, mi dogovaramo naš honorar i ti ljudi koji nameštaju instrumenta, oni idu kupuju kafu na pumpama, kupuju piće, jeli u salama njima računaju, na primjer, valjda kažemo njih 10 muzičara dođe po 50 evra, im računaju meni, to je već 500, a oni su platili muziku, razumeš? Ja kažem, ljudi, nemate potrebe to, nemate potrebe, radite kod nas. I ima dosta različitih mjesta u Srbiji. To su neke stvari koje neki ljudi sa strane, nije to. Naš narod je takav, kod nas je drugačiji običaj. Zato ja mislim, možda je to malo ono previše lokal patriotski, možda je narcisoidno, ali ja stvarno mislim da što se tiče domaćinskog pristupa i svega, da je ovaj naš kraj nekako iznad svih, da kažemo, u Srbiji. E sad, yes, možda je to neko naše narcisoidno mišljenje, da misli, ali iz tih primjera mislim da se to po tome vidi. Pa, ja sam bio u Beogradu, na jednom valu nemate četvrtina doga. Ma jasno, pa da. Pogledajte kako izgleda naš oval, kako izgleda oval. Opet kažem, eto šteta, ja postim, uzao sam suhu šljivu i malo vina. Ja ne postim, ja ću ostati ovdje. Tako da to je to, bar. Ostajem do zore ovdje. A i znaš šta još, kod se ovaj, uvek sugeriše da se ne jede, da se ne bi mljackalo, nije dobro što se tiče zvuka, tako da... Da, to sam ja malo preterujem, ali tako je. Dobro. Eto, Neša, hvala. Hvala vama. Vidjet ćemo se na veseljima, Bože zdravlja, da ima povoda, eto, i da dalje sarađujemo. Kod nas u sali ste uvek dobrodošli, i vi, i svi ostali. To je to, hvala ti još jednom. Hvala vama. Zlatiborski podcast.